gospodo, zagrejte svoje dlanove, otvorite svoja srca i spremite se za spektakl. Počinju Zvezde Granda. Dobrodošli mi vama u vaše domove. Hvala, bolje vas našli, kaže se vi. Sanji i Voja vam žele dobrodošlicu Zvezde Granda. Upravo tako, spremni da i ovo subote podelimo vreme sa vama, ono kvalitetno vreme i nadamo se da ćemo uspeti u tome. Jeste, da vidimo ko su naši prijatelji. Prijatelj emisije je Vitalisov Venogel, koji rešava probleme sa proširenim venama, otečenim i umornim nogama. Biljne substance vitalizuju kožu i smanjuju grčeve i pucanje kapilara. Pomozite svojim nogama, uz Venogel vaše noge će biti lepe, lake i negovane. I ove sezone kompanija Morovka je prijatelj emisije. Kafe kafice i wafer napolitanke su pravi izbor za one koji traže više od svakog trenutka. Probajte. Net TV Plus za sve naše ljudi u inostranstvu, jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 TV kanala na svim uređajima uživo i 7 dana unazad u okviru jedne pretplate bilo gde u svetu. Prijatelj emisije je Vitalisov Sports Cream, koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol, poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. Počeli, sačuvat ćemo tu priču za malo kasnije, odmah nakon prvog takmičarskog para. Ono što večeras želim da kažem jeste da je sa nama večeras Violeta Viki Miljković. Bravo, dobroveče. Poštovanje. Ništa manje. Snežana Đurišić. Dobroveče, dobroveče. Ceca Rašatović. Dobroveče. Sanjice, kako je to delo? To je neko... Potpuno fashion, novo, drugačije. Hvala, Vodo. Odlično izgledaš. Drago mi je. Vojo, i ti si lep. Fashion. Hvala ti, Ceca. Ako ti je za utek, i ti si lep. Ti si bio lep. Đorđe Danić. Dobroveče. Dragan Stojković Bosanac, dobroveče. Aleksandar Milić, Miligram. Dobroveče, Sina. Dobroveče. Marija Šerifović. Marija, opet si nešto s kraja. Tu je najlepši. Prolična boja u zimu. Ana Bekuta. Marija i ja se borimo stalno za broj 8 ili broj 1. Ovo su inače naša mesta. Ana, ja tučemo s boka. A vi se krilom da nas. Tako je. Da, još jedna regularna emisija petog kruga. Hoću, da, da. I već smo se nekako navikli šta ide u okviru nje. 7 parova. Može da ispadne jedan muškarac i jedna takmičarka. A sa nama, naravno, i Saša Popović. Dobroveče, svi ste lepi, ali ja jedva čekam da Svetlana izađe ovde. Nadam se da će neki njen takmičar da je... Što? Pa zato što ona onda izađe ili donese vodu ili to, pa čisto da vidimo njenu kreaciju koja je stvarno zapanjujuća, mislim, u ovoj emisiji. Jesi se zapanjio i ti? Zapanjujuća. Zapanjili smo se svi, veruj mi, ali je fenomenalna, moram da kažem. Zapanjiti se fenomenalno. Reče on. Pa, reći će on još to šta večeras, ali dok ne bude bio inspirisan da nešto još prozbori, evo da krenemo sa prvim takmičarskim parom, ako nemate ništa protiv. Za trenutak će nam se ovde pojaviti na sceni Melisa Zijadić iz Prilepa, Makedonija, te tako može Ceca upravo i da se pripremi i ode na mesto mentora, dok će Snežana Kačar i Stare Pazove biti na poziciji 2. Njen mentor je Viki. Devojke, izvolite, navijamo za vas i naravno dajte sve od sebe i borite se za 6. krug takmičenja. I molim da Svetlana sedne pored mene. Prvo, devojka koja nam dolazi iz Makedonije. Nije Prilep, nego kako bešano? Lažani. Lažani. Stalno zaboravim, lažem sebe da pamtim, a ne zapamtim. Lažani. Melisa ima 18 godina. Vi ste rođak? Da, rođak. I vi ste rođak, sestra, tetka, tako? A je, vi je niste rođak, vi ste drugarici. Ko rođak? Ko me jedno prevari? Nisu tuđe priče, videla sam sama. Neke druge
evo, dobila glas od Ane Bekić. E, nešto je promenila malo imidž, ono, u odnosu kad se prvi put pojavila kao izazivač. Pa je onda ušla da bude izabrana, je li tako? Da. I došla u tim kod Cecara Žnatovića. Ko me jednom prevari, ko mi tugu pokloni, taj u mojoj duši više ne postoji. Ko me jednom prevari, ko mi tugu pokloni, taj u mojoj duši više ne postoji. Dobro, hvala. Idemo dalje. Odlazi Melisa da malo odmori. Snežana Kačar i stare bazove. U timu Viki Miljković, pesma Dođi, Cecara Žnatović. Ovde je Snežanina sestra, takođe talentovana devojka koja voli muziku, ali sad je samo u funkciji navijača. Da. Tebi je sve jedno što si me suzama dao, otkad se nisam nasmejala, kad bi znao, eh, kad bi znao. Otkad se nisam nasmejala, kad bi znao, eh, kad bi znao. Dođi, uzmi me od hladnih noći, dođi, jer niko neće doći, jer niko neće moći meni tebe da zameni. Dođi, uzmi me od hladnih noći, dođi, jer niko neće doći, jer niko neće moći meni tebe da zameni. Što bi rekao pesnik Ljorka, zeleno, volim te zeleno. Da, nekako, da, najavljuje proleć, da duže neće još. Neće. Još fali mesec i po dana, lajte. Dođi, uzmi me od hladnih noći, dođi, jer niko neće doći, jer niko neće moći meni tebe da zameni. Dođi, uzmi me od hladnih noći, dođi, jer niko neće doći, jer niko neće moći meni tebe da zameni. Hvala, Snežana, idemo u stare pazove. A to smo mi, ja i ti, jedno za drugo rođeni. A to smo mi, ja i ti, jedno za drugo rođeni. Da vidimo. Pa četiri. Vidim dosta tastera, ali hajde da vidimo tačnu brojku. 4-4, dobro, u jednom trenutku je delovalo kao da će i Dragan Stojković-Bosanac glasati, ipak ne, dakle, prvi takmičarski par i ove dve devojke otići će u Baraš, to je ono što je sigurno. Melisa Zijadić iz Prilepa, Makedonija bila je na poziciji 1, i Snežana Kačar iz Stare Pazove. I hajde onda odmah da pređemo i na komentar. Dobro, Violeta, jesi zadovoljna? Ja? Da. Pa jesi ti pametan? Pa nekada sam zadovoljna. Čekaj, Svetlana, jesi ti zadovoljna? Pa naravno da nisam zadovoljna. Ovo je skandalozno. E, dobro, to sam teo da čujem od njih dve, a sad krećemo. Krećemo od Mare. Da li je ovo normalno da bude 4-4? Nije normalno. Normalno. Kandidatkinja, ajmo ovako da krenemo od Snežane Kačar. Snežo, znaš šta? Ja moram budem iskrena prema tebi. Dobro, slušam. Drži se. Drži se. Ovo je treći, četvrti krug, peti, ne znam više ni koji. Dobro. Nikako, Snežo, da propevaš. Nikako da ono što si naumila da nije izađe. Tačno. Sve na pola. Sve na pola. U ovoj Cecinoj pesmi ni jedan ukras nije izašao do kraja. Ni jedan. Znači sve kreneš pa se skotrlja nešto, neki patrljak pa pff, i ništa. Ja ne znam kada će se to desiti. Super se ponašaš na sceni. Lepa si, uvek se spremiš. Lepa energija, sve super. Ali aparat sa aparatom nešto ne ide. Ne znam. Kec. Evo ovako. Ovo je po meni, Melisa, uvek sam te hvalila. Sad si malo ispod svog standarda.
ok? Da li je do izbora pesama, da li je do čega, možda loš dan, ne znam. Pevala si pesme nekako kako su krenule, sve to onako teče, nema nikakvih amplituda, nema dinamike, nema ništa, nego onako neka duga pesma koja traje 8 minuta i nikako da me udari nešto, da se nešto desi. Da na kraju krajeva i ti uđeš u neku zonu mimo komfora pa da se malo pomučiš, da se malo oznojiš, pa da to onda tako izađe. Eto, to je neko moje mišljenje i jedan apel tako na tebe. Ne znam kako se stvari razvijaju u Makedoniji u vezi sa modom i s tim nekim stvarima. Molim te, izgledaj kao devojčica od 18 godina. Izgledaš mi kao dama od 44. Izvini. Hvala. Dobro, Bosanac nije dao ni jedan glas, da ga čujemo. Ja bih se potpuno složio s Marom i da sam glasao i da nisam glasao, sigurno bi išle u baraž. Tako da sve što je rekla potpuno bih podržao. Dobro, Snežana, izvoli. Meni, po mom mišljenju, Snežana Kačar je bila večeras, pogotovo u drugoj pesmi, bolja nego do sada, ali generalno pije vodu priča Marije Šerifović, moraš malo da nešto još dodaš, uradiš i tako dalje. Preslatka si, lepo izgledaš, ali dala sam ti glas, jer jednostavno mislim da nisi, da ne dobiješ glas. I nek ti je srećno u baražu. Kandidatkinja broj 1, ti imaš lepu boju glasa, posvećaš prilično na Draganu Mirković, ali nekako se ne baziraš na interpretacije pevača čije originale pevaš. Eto, samo to znači da slušaš malo bolje i neće biti problema za tebe. Hvala. Dobro, Đole. Što se tiče kandidatkinje broj 1, ja nemam ništa drugo da kažem nego da si ti meni što se intonacije tiče tačna kao žilet. To je materija koja možda ja ne poznajem baš najbolje. Ali meni je jednostavno fenomenalno kad slušam nekoga ko peva kao da je u ovom poslu već 20 godina. Ja mislim da je to ozbiljna prednost u odnosu na sve druge kandidatkinje koje pevaju narodnu muziku, koje pevaju taj program. Jako malo godine imaš za tako dobru priču. Kandidatkinja broj 2, ti si meni danas bila super, bolja nego u prošlom krugu. Hvala. Bila si mi vedrija nego u prošlom krugu. Možda ono sad to što kažu ti neki kiksevi, da li si ti nešto, ali meni se tvoja boja dopada mnogo, tvoja vedrina mi se dopada mnogo i mislim, ja ne znam, možda je trebalo tu da se desi možda neki glas više. Možda malo promena i repertoar. Dobro, da čujemo, Milija, izvini Mili. Ja bih prvo htio da pohvalim i kod jednog i kod drugog kandidata, odabir pesama je meni bio fantastičan. Tako je, i mislim da je to apsolutno pogođeno. Kod kandidata broj 1, gledaj, tvoja tačnost ne dolazi u pitanje. I to je ono jedan veliki kompliment kad se izađe na ovu binu. Ali moram da ti kažem, ja više volim kad neko falšira, otpeva falš nego kad peva mrtvo. Ti sa svojim glasom, sa tom tačnošću, kao prvo ovo što je Mara rekla, te neke detalje u pesmama treba stvarno više se posvetiti njima i posvetiti da oni na mestima gdje treba da izađu, da izađu. Ti si jednostavno dve ovakve pesme otpevala tačno i ravno i takav ti je bio izraz lica i tako je bilo i ponašanje. I to je nešto što je jednostavno neoprostivo. Broj 2. I to je zato nisam dao glas. Snežana, ti znaš da sam ja tvoj veliki fan. Gledaj, tvoj najveći problem je što tvoja boja glasa, tvoja snaga, tvoj izgled i tvoje ponašanje na sceni obećavaju. I obećavaju puno. Ti ne moraš ušte da gledaš broj glasova. Oni obećavaju puno, ali nikako da to se ostvari, da to pukne, da izađe i da je to tačno. I to je tvoj veliki problem. Čim budeš to uradila, ti si apsolutni favorit. Dobro. Ana? Hvala, Mili. Melisa, ti si besprekorno otpevala i prvu i drugu pesmu. Zaista ne može da ti se nađe mana. Možda je trebalo ubaciti još malo emocije i afektiranja, malo više. Ali ono što kod meni, kod tebe najviše smeta je tvoja nekakva inferiornost. Kao da se stidiš.
Ali kad pogledam da imaš 18 godina, onda kapiram da ni ne možeš bolje da se ponašaš, ali isto tako znam da ćeš ti izvući lekcije iz ovoga što smo ti večeras pričali. Dakle, sad, ti odlično pevaš, ali ti sad treba da se baciš na to scensko predstavljanje. Da nas tu kupiš. Vidim da ti ta haljina smeta, nešto te sve to stisnulo tako neprijati. Ja znam da se vi mučite i sa stajlinzima i da je to teško naći, pogotovo ovako kad snimamo dan za danom. Ali se molim te potrudi da obučeš nešto u čemu ćeš se osjećati udobno. Za početak, da te ništa ne stije, pa po cenu da obuješ ravnu obuću, jer to nama... Ti ćeš to posle nadograditi kako treba. U ovom momentu je nama najvažnije tvoje predstavljanje i vokalno i scenski. Dobro. Znači, to neka ti bude tema za razmišljanje. Ništa ti ne zameram, ali ovo mi stvarno je jedan savjet. Čekaj, nije rekla za dvojku. Što se tiče Snežane Kačar. E, Melisa, ti treba da se ponašaš i ovako smešiš. Ona nije Melisa, ona je Snežana. Ona hoće da kaže da se Melisa treba da se ugleda i ponaša kao broj dva. Ponašanje kao Snežana Kačar. Znam ja, pitaj mene. Znači, kad biste vi zamenile nekako, evo, sad se smeješ, znači, o tome mnogo razmišljaj i to će ti doneti uspeh. Divno pevaš. Kačar, propevala si, ali fali još. Hvala. Nedovoljno vežbe. Čuli smo žiri. A sad da čujemo mentore. Evo, recimo, predlažem da to bude Violeta, onako, koja će to onako, ne znam, imaš neke primedbe? Naravno da ima primedbe, samo ne na ceo žiri. Ovaj deo vamo je savršen. Nije baš skroz savršen, šta priča? Pa dobro, nije skroz savršen, ali tu su negde. Ali ovo istureno odeljenje dole će biti pogubno večeras. Zato što oni, evo, crkoše od smeha, pukoše od toga. Oni sve to rade u dogovoru. Nije ispravno da kažeš će biti pogubno. Pogubno. 100% pogubno. Zato što, barem za moje kandidate pogubno. Zato što oni kod mojih kandidata očekuju da u ovom krugu gde radimo dan za danom, očekuju da perfekciju, da odmah mogu fakultet da upišu, a kad su njihovi kandidati u pitanju tu, pa znate ono ipak koji je krug, moramo da progledamo kroz prste i sveobuhvatni utisak. Ajde, molim te, pa kako da propeva kad nemamo, radimo iz kruga u krug, dva dana imamo fore, još pritom i moraš više da radiš. Ne, njihovi su savršeni. Ma da, njihovi su savršeni, tu su duboki nakloni, tu imaš i dinamiku u pevanju, scenski nastup. Dvostruki aršin. Da, samo Maro, ima jedan problem. Koji? Kada Snežana Kačar kaže, Violeta, kako da otpevam, a ona kaže, otpevaćeš, samo moment, da, imamo od 62 kvadrata, imamo od 58 kvadrata. Ne, tačno je. Da, koliko, nije više 2800, sad je 5600. Tačno je. Šta si me pitala, kako da otpevaš? Evo, sad ću ti reći. To je, Taške, molim te, a šta kažeš? Gde imamo tezgu? Aha, kaži 10.000 sada, ne pevam ispod 10.000. To si sve u pravu. Ali ja Snežani i pokažem... Bravo, Šalješa, je, tako je. I Snežana je imala fantastičan repertoar. I kad pogledate sveobuhvatni utisak Snežanin, sad tu nisu izašli trileri. A kod ove kod koje su izašli trileri, e, kod nje nije styling. Pa vama, bre, ko će da ugodi? Ko vama da ugodi? Niko. Znači, Nađak babe. Nađak babe i Nađak dede sede u tom... levom delu. Hoće da kaže da si ti Marija Nađak baba, a da si ti Boske Nađak deda. Navrn deda. Pa ne, oni sad ćute i ignorišu, ali je bitno da nisu oglasali kako treba. I onda ćute i ignorišu i kao misle da su tako pobedili. Ja već punih 8 godina glasam onako kako mislim, za razliku od mnogih ovde. Ma nema. Ja ovo se nisakim ne grlim, ne ljubim, nisam član nikakvih partija. Sa svim kolegama i članova žirija sam u dobrim odnosima kada sa ovog stola ustanem i odem pozadi. Ovde glasam kako čujem, tako glasam, amin. A kako si to sa svima u dobrim odnosima dok pukneš na prvo kad neko ne da ti? Maro, Maro, ovde ti je klan i svi znamo da je klan mislim, Viki i Cec.
Ti stvarno nemaš pojma. Ti stvarno nema majke mi smisla. E, udarimo šamar. Pa ne, ali, smisla. To je v... Ja, e? Ne, to je jako ružno što sad rekao. Bez svih šala i zezanja. Ali... Na šta to liči? E, podržavam, Ceco, to podržavam. Nijemo da ti, šta podržavaš? Pa ti si prva rekla za Kranove. Ti dođeš kod mene ovde za sto, kad je pauza, i kažeš nema smisla kako glasaju Ceca i Viki. Ne laži. Jel tako? Pa nije važno što to kaže. Jesi tako rekao? To je laž. To je laž. Ti sad lažeš. Pa nemoj da pričaš. Ti sad lažeš. Mira je malo reči. Pa to ste mi svi rekli. Pa ne moramo da kažemo, tri godine glasaju jedna za drugu za svih 700 kandidata. Pa to je istina. Pa je istina. Pa ja da kažem da je istina, Svetlana se naljuti. Ne, ovo što si rekao nije bilo. To je jako ružno što si rekao. Pa ne, dobro, ajde. Ne, ja uopšte ne komentarišem ovde druge klanove, niti me interesuju. Tako je. Ko što ona kaže, glasa za koga ona hoće, to je njeno apsolutno pravo i moje apsolutno pravo da ja glasam za koga hoću, da podržim koga ja hoću. Ja ne vidim da sam za ove tri godine nekog kandidata uvredila, rekla ružnu reč ili saplela preko glasova. To je moje pravo, da ću ja svoj deci dati glas ili neću dati glas. Apsolutno moje pravo. I niko nema pravo da me zbog toga proziva na ružan način. Ja stojim svojim imenom i prezimenom u ovom formatu ovde i ja se pokazujem kako ja želim da se pokažem. Tačno. Nema pravo niko da me proziva za to. Od sad mogu svima da dajem glasove jer ja tako čujem, moje pravo. Apsolutno. Sale, kralju, hvala Bogu da si izazvao reakciju Svetlaninu da viče, da se dere, da me napada. Ne to napadam. Seco, pa to ne čekamo. Napadam. Pa dve godine ja čekam to. Ne, ja se samo branim od niskih napada ovde. Znači ovde svako ima pravo i brani se svojim pravom. Ja nemam pravo. Ceca, Eto i Viki se drže i Đole. Oni se ne drže. Pa jeste, ma majke ti. Pa ma majke ti. A Bosanac dobro. I Bekuta. Dobro. To je najveća ljubav u Šiliju. Čekaj, bre. Čekaj. Stani da čekaj ti. Čekaj. Nemam ništa protiv. Ti, ti, ono pravo da glasam. Čekaj, bre, ti mili. Pa ovo je jedinstvena prilika da je čujem kako viče, kako se dere. Da je čujem taj vokal žile. Pa ja mislim da se, ja mislim da se čuo. Ej, isključite Milija, molim te, Svetlana nastavi. Pa šta da nastavi, sve sam rekla. Nisi rekla. Ej, ajde kaži, sorry. Pa nisi rekla. Šta? Rekla sam sve ajde, što sam imala kažem. Ajde, budi izmeni se to. Budi džentlmen i kaži. Čekaj. Budi džentlmen, ali nije šala. I kaži Svetlani i Violeti, I'm so sorry. Nije teško reći. I am so sorry. Nije teško reći izvini. Kaži žao mi je, pa ćemo da razumemo. Ne izvinjavam se. I am so sorry. Može skuzi, skuzi. Može, može. Ja opišem skuzi. Kaži malo, skuzi, skuzato, malo sam... Pa dobro, to je italijanski. U penziji, ono, malo imam gore čudne. Opatija je blizu Italije, ja to volim da... Prvo, da li si ti zadovoljna sa ova četiri glasa? Apsolutno nisam zadovoljna. E pa to i kaži. Bez, pa ne mogu da dođem do suštine, zato što mešate babe i žabe stavno. Hoću da kažem, prvo, bez da uvredim ikoga, niti mi je to namera, niti sam ikad u životu to sebi dozvolila. Dobro. Njih dve vokalno ne mogu da se porede. Ovo dete filigranski peva. Dobro. Filigranski peva. Snežana je atraktivna, odlična za sve ovo što mi radimo ovde. Komercijalna, lepa jedna devojka koja se trudi i sve to. Ali, treba samo biti objektivan. Ovo dete filigranski peva. Tačna, precizna, ima samo 18 godinica. Ona jeste bolje u ovom duelu. Samo sekund. Znači, da imaju isti broj glasova, o čemu mi ljudi onda više pričamo? A šta je trebalo po tebi? Ona je trebala da ima drastično veći broj glasova. Od koga? Pa od druge kandidatkinje. Pa sledeće. A Viki meni kaže da je njena trebala da ima više tvoje. Ma ima pravo Viki da kaže šta hoće, pitao si mene za moje mišljenje. Aha, dobro. Ja pričam u svoje ime, ne u ime Viki niti bilo koga. I rekla sam, ne da uvredim ovo dete. Ti čuješ šta ti Svetlana kaže? Čujem. Da je njena kandidatkinja trebala da ima drastično više glasova od tvoje kandidatkinje. Ja kažem da su trebale obe da imaju drastično više glasova. Sad ti to da obe sad ja pa ova te spustila, brate, dole, tvoja kuma. Ne, nikog ja nisam spustila. Pa jeste, zato što smataš da tvoja kandidatki ne treba da ima mnogo više glasova od njene. I evo, sad ste kandidatkinju uznemirili, žena evo, plače, sad mora da dam vodu, da stvari reša. A zašto ste vi nju kad je bila dobra, po čemu ona sad večeras ispadne da nije dobra? Ajde sad, objasnite mi, devojka bila fantastična i sad dete plače. Meni je Kačar bila odlična, meni lično. Ali trebale su obe da imaju više glasova, ne samo jedna. E, čekaj, čekaj. Obe su trebale čekaj, da imaju više Maro, glasova. Maro, čekaj samo da, Snežana, a što plačeš? Pa plače, ne možda pričati. Zašto?
Pa zato što je ispalo da je bila dobra, trudilo se, dete radilo, sad ispada da ona nije bila dobra večeras. Dobro, devojku muči to što ona nikada ovde nije dovoljno dobra, a sprema se i radi i onda ovde nije dobra. Četiri glasa, malo, ja ne razumem vas. Ljudi, ja predlažem da se žiri ukine. Malo, četiri glasa. Da nisi nikad dovoljno dobra. Pa nije malo. Ne, samo negativno komentar. Niko da pohvali. Nije, ali je super. Žiri da se anulira i da legne mir. Ti želiš, verneš i da možeš. Nije, ljudi. Ali ja ne znam zašto kad neko napravi iskorak i kad vidite da je i kad vidite da ide ka boljem putu, zašto malo ne date tog podstreka i ne pohvalite? Nego sve da se ispljuje i sve da se uništi i sve da se omalovaži. A ja njihove kandidate uvek i dam volju i dam podstrek i kad nije savršeno, gledam da to lepo. Znači, najbolje je uništiti sve. Pa s drugom će loviti. Nema veze, ma nema to veze. Ljudi, šta nema veze? Ne, ne, ne. Ovo pa najbolje da, ne daju glas i onda čute. Ne, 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 ovo što je Sanja smisla, uradila, bre, Violeta. Ne, ovo kad vi, dok Viki priča, čak i voditeljka prolazi ispred nje. Pa ovo je otišla sve doći. Nije, Maja. Ajde, završamo. Kamera ima u studiju da sam sigurna da je neka kamera uhvatila Violetu dok priča. Ako ne, makar je čula. Tako je. A ovde je malo alarmantna. Ne, ovde će se videti da si prošla ispred Violete dok priča. Devojke, idete u Banat. Prema tome, čuli ste i razne komentare i to je to. Ali Fima je dobra, zašto kajite se obe? A što se tiče Cece, molim vas, ja se javno izvinjavam i molim je da sa njenim stylingom ponovo dođe kod mene, da me razveseli, da mi vrati nadu u život, da mi vrati nadu u budućnost, da mi vrati nadu u lepotu zvezde Granda. Jer ona je toliko večeras divna i ja je se stvarno... Izvini, šta ti hoćeš sad? Mogu da pitam Anu. Kako beše, ja pričam o Ceci. Kako beše ono tamo u onom... Joj, nisi me spremio. Deveto koleno. Kurlemalo. Saša, kako beše deveto koleno, pomozi. Kurajber. Nije. Kurlemalo. Pa to si ti, ali ima još jedan. A kuropatnik. Čugun kurajber. Kuropatnik. Nije, ne mogu da nađem to sad. Posle, ajde, posleću. Sanja, izvoli. Pa šta ja sada da kažem na samom kraju? Mnogo toga je bilo. Ništa, devojke, polako, izbrojte do 10, imate vremena do baraže i mnogo više, a mi ćemo vas ovde sačekati sa sjajnom energijom, vi nam samo to vratite. Dogovoreno. Kačar, propevaćeš. Ja, na primjer, nisam čula da ti nisi propevala, tako da to samo oni čuju, samo napred. I evo, kada su mentori u pitanju, imamo sličan raspored. Dakle, ponovo Violeta i Ceca, ali njihovi muški takmičari. Petar Krekić iz Beograda biće na poziciji 1, 20 godina. I Dino Suljić, Zenica, Bosna i Hercegovina, 26 godina. Polako, ali sigurno, idu ka svojim pozicijama. Nama preostaje samo da navijamo za šestice. Petar Krekić iz Beograda peva pesmu Golubica Šabana Šaudića. Pored mene su njih dve, sestra i majka. Dobrodošli. Dobrodošli. E, sad je na vama da pošlete dobru energiju. Nije on daleko od vas. Tu je na 20 metara od vas. Tako da ga čujemo šta je spremio sa Viki. Šalilo se srce Golubici belo, još je ludo volim, ali joj reći nemoj. Šalilo se srce Golubici belo, još je ludo volim, ali joj reći nemoj. Neka je, neka živi, neka živi život svoj. Ako je srećno čini, ne moram da budem s njom. Neka je, neka živi život svoj. Ako je srećno čini, ne moram da budem s njom. Eto, Golubice. Gledamo kako slušaju. E, Snežana mu daje instrukciju kako da proširi to, te vokale, da to... A sad ne znam koliko on ima vremena da nju vidi i
koliko koncentracije da to isprati. Nadamo se da je video. Pa da, oni malo pokazuju neki put onako, iz daljine. Pa ko vidi, čuje, čuje. Ajmo, Petra, dalje. Neka je, neka živi, neka živi život svoj. Ako je srećno me čini, ne moram da budem s njom. Neka je, neka živi, neka živi život svoj. Ako je srećno me čini, ne moram da budem s njom. Hvala Petra, iz Beograda odlazimo za Zemnicu. Dino Suljić, 26 godina. Željko Joksimović, ima nešto u tom što me nećeš? Kažem, imao sam prilike svoje vremeno da prisustvujem dok je nastala ta pesma u neko leto 2005. godine. Tad je Dino bio još mali. Ovde su mama i tata, dobrodošli. Hvala, bolje vas našli. Da ga čujemo. Što u tom što me nećeš, ostavljaš mi vremena za druge. Gledam kako veselo se krećeš, kao leptir oko moje tuge. Manje daha, sine. Ima nešto u tom što me nećeš, nešto čemu sama ne znaš ime. Ima nešto u tom što me nećeš, a sve znači ne zaboravi me. Ima nešto u tom što me nećeš, od te laži na čistom mreću. Ima nešto u tom što me nećeš i u tome što ja tebe neću. Ceca zadovoljna, Ana daje glas. Jasno. I majka. Dobro, hvala. Hvala lijepo. Nema na čemu, Dino. Idemo dalje, Petar Krekić ponovo iz Beograda sa njegovom drugom pesmom, koju peva inače Sava Radosinović. Ti si žena koju ludo volim. Malo brži ritam. Tražimo priliku za šesti krug. Finale je, znate i sami, 14. krug. A, Sreli smo se o proleće rano, kad je cveće livadama cvalo. Najlepše sam ruže tebi poklanjao i svu ljubav od srca ti dao. Najlepše sam ruže tebi poklanjao i svu ljubav od srca ti dao. Ti si žena koju ludo volim i kojoj se moje srce nada, da ćeš opet sa prolećem ranim u moj život doći iznenada. Ti si žena koju ludo volim i kojoj se moje srce nada, da ćeš opet sa prolećem ranim u moj život doći iznenada. Bosana zdao glas, nekako s krajeva glasaju. Mislim, ono, krajka tamo, krajka vamo. Seko. Dobro, ali tek na kraju, u stvari, daju svima glasove. E to, dočekati neki put ko leti dan do podne. Mnogo je teško. Ti si žena koju ludo volim i koju...
se moje srce nada da ćeš opet sa prolećem ranim u moj život doći iznenada. I Snežana, to je Stana Beko, ti dala još jedan glas. Idemo ponovo, Dino Suljić, Tropico Band, druga pesma. Ćao, Bela, kome staj? Va bene, bene, ajmo, andiamo. Igramo, skakućemo. Nemojte da vas bunjuju lic, neki raspoloženi, neki zamišljeni, neki sakriveni pogledima. Čekamo rešenje do kraja. Kažeš da oči krijem, kažeš da puno pijem. Bravo. I kada sunce greje, i kada kiša lije, ništa ti dobro nije. Nisam ti ja po volji, ni ja ni neko bolji. Ja sam ti divlja reka i pijana i trezan duša samo čoveka. A ti, ti ko vapa neka, na ćao bela ćao odlazim ti ja. Ja život volim tebe, život ubija. Ćao amore, ćao moja ljubavi, od tebe su i anđeli odustali. Pa ćao bela ćao odlazim ti ja. Ja život volim tebe, život ubija. Ćao amore, ćao moja ljubavi, od tebe su i anđeli odustali. Kao na berzi, Bosana spovuku svoje akcije. Dao je obojici pa pogasio, ali se zato pojavila Marija. To, znate onaj indeks pada akcija, da je sad. E sad, šta da radimo? Ma ćao bela, ćao odlazim ti ja. Ja život volim tebe, život ubija. Ćao amore, ćao moja ljubavi, od tebe su i anđeli odustali. Ma ćao bela, ćao odlazim ti ja. Ja život volim tebe, život ubija. Ćao amore, ćao moja ljubavi, od tebe su i anđeli odustali. Hvala lijepo. Glasovi se nižu, evo tek nakon četvrte numere, 6-6. Bravo! Zato što u jednom trenutku je bilo jako malo i naravno tek su zatim pristigli svi ovi ostali glasovi, tako da maksimalnih 12 za Petra Krekića iz Beograda, Violetinog kandidata i Dina Suljića Cecinog. Dakle, ovde pravimo kratku pauzu da se dogovorite šta ćete pevati nastavno. Dobro, takmičari su se malo konsultovali, pripremili, vi to niste imeli priliku da vidite, ali ćete zato da čujete. Petre, s kojom pesmom ćeš se predstaviti? Šaban Šavlović, Tebe da zaboravim. Viš. Evo, već reakcije publike. Dino, ti, u dogovoru sa Cecom, naravno. Poljsko cvijeće, Toše Prezki. Eto, dve potpuno žanovski različite pesme, izvolite, slušamo vas. Viđaju me često sa ovom il onom, kako im društvo pravim, a ja tek tako poneku imam. Tebe da zaboravim, tebe da zaboravim, tebe da zaboravim. Tebe da zaboravim. Dobro, Miloš. A početak, strofa. Poljsko cvijeće, nek me mladog pokrije, nek mi dušu ljube oblaci, kad me nećeš ti. Sreće da te oči ne vide, ne bih znao da su poljupci tuđi po tebi. Hvala lijepo. Hvala. Evo još koji trenutak imaće žiri da donese odluku. I kada budete spremni na Sašin znak, možete glasati. Dakle, Petar ili Dino, postavlja se pitanje. Dobro. Glasamo 3, 4 sad.
prednost, 4-2. Dakle, Petra Krekića slušat ćemo i gledati sigurno u šestom krugu. Čestitamo njemu i Violeti. A dva glasa za Dina. Tako da, Dino, dobar raže večeras. Koliko je mala razlika između ova dva kandidata, da, ali dobro. Da, ajde, baš čaman. Tako. Mene Baraž nije presudio. Ma da, ne mora Baraž da presudi, to je... E, pa što pevaju ona? Ja sam glasala za kandidata. Kaže, ne mora da presudi, a kod nekog i presudi. Evo sad ću i da objasnim zašto. Zato što Petar ne otvara usta uopšte dok peva, peva tako negde iz pozadine. Ti, dečku, uopšte ne kapiraš šta je pevač. I ja te molim da sa svojim mentorom o tome razmisliš i popričate šta pevač treba da izazove u nama ovde, pogotovo kad se radi ovaj treći deo. Znači, ne otvaraš usta, dečko. Zamisli kad bi ti ta usta otvorio, pa mi, ti bi nas oduvao. Ti imaš sve, i triler, i dobar si intonativno. Ali nešto te, nešto ti iznutra ne da da ti to len, preskočiš tu rampu. Molim te, o tome razmisli, to je dobro. Kod tebe najveća Hvala prepreka. Hvala puno, potrudit ću se. Dino, ti si meni u prvoj pesmi i u drugoj bio fantastičan, naročito u prvoj, i za tebe sam i glasala i u ovom u a cappella pevanju. Hvala. Mili. Petra, ovo što ti Ana rekla, gledaj, to je fakat jedino što tebi fali. Da. Ti si toliko jedan kompletan vokal i ta pojava tvoja onako markantna, gledaj, veruj mi, ja da imam te tvoje osobine, ja bi pomerio ovu publiku metar nazad. I to je jedino što tebi treba. Molim te, nikad više ovakav nastup nemoj da napraviš, da. I toga što jednostavno granica koju ti trebaš da pređeš je za sada daleko, ali ako je pređeš, više nikada nećeš sići dole. Osjetit ćeš svoju snagu, sigurnost u sebe, jer sve ostalo... To uopšte nema veze ni sa, to je samo u glavi. Samo u tvojoj glavi. To nije ni korak, ni tehnički, ima ništa. Samo u glavi reci, brate, ja sam stvarno opasan pevač i sad ću vam to pokažem. Dobro. Hvala puno. Kad je broj dva, odličan, meni je to bilo i dobro, i veselo, i tačno, i super, ali ipak sam Petru dao prednost. Dobro. U preglasavanju morate isključivo za jednog da glasate, pa sad to je to. Đole. Ja sam se odlučio za kandidata broj dva, da ne ponavljam ove stvari, samo iz jednog razloga. Ti si meni životniji, ti si meni energičniji, ti si meni nekako čovek koji tu taj nekakav korak i prostor osjeća. Onako kako se meni dopada, i to je to. Nijanse su u pitanju za ove neke druge stvari. Dobro. Snežana? Hvala. Tačno ovako kako Đorđe kaže za kandidat broj dva. Ja sam glasala za kandidata broj jedan zbog toga što sam stvarno videla jedan fantastičan potencijal pevača koji zaista sve ima da bi bio, ali apsolutno fantastičan u narodnoj muzici. Ali ta lenjost, to ako se dogodi sledećeg puta, neću da glasam. Ne možeš da pevaš tebe da zaboravim, nego tebe da kažeš, da imaš malo života u sebi, mlad si, lep momak. Pa ti si glasala zato što je pevao narodnjake. Pa ne samo to, Sale, nego zaista je pevao, vidiš da ima i lepu boju glasa i pevao je zahtevne pesme, narodne, koje baš ne može svako da peva, ima ukrase odlične, samo što nema te energije, nema dinamike, nema toga, ali to nije problem da se uradi. Ne otvara usta. Da, u polu zatvorenih usta je peva. Ja sam ga sreo pre što smo uopšte krenuli snimanje, baš sam na njega naleteo i šta sam ti rekao? Pa da se opustim malo, da malo energičnije. Baš tako. Pazi, ni jedan puta u refrenu, u prvoj pesmi nisi rekao neka je, neka živi, nego neka je, neka živi. Mislim, znaš, kao da si se uplašio i samo čekaš kad će sve da prođe i da uvatiš maglu. Nemoj, molim te, imaš sve što treba da ima jedan dobar pevač. Nama trebaju dobri narodnjaci i ajte, sa srećom. Boske, izvoli. Pa evo, ja bih rekao ovo što kolege počeo od Ane pa nadalje su komentarisali Petra.
Ali ja ću biti malo direktniji, oni su to čuli, ali... Hoćemo da budemo fini, jel? Ne, nego niste konstatovali. Kamo sreće da si Šabana pjevao kao što si pjevao drugu pjesmu Savu Radosinovića. Da. Tu si pokazao da imaš glasa, da taj glas zvoni, zato sam ti i dao prednost, jer... ti stalno Šabana pjevaš kao kad Šaban pjeva u 3 ujutru, 4 ujutru za stolom. I misliš da je to poenta. Ti si u 2 pesme, u 1. i 2. odvojio, na jednoj pjesmi je pun glas, drugoj, to si ti, to je to, a u 1. si, sad to da spojiš u 1 pjesmi, strofu ko Šaban, a refren ko Savo, ti bi bio, to je to što pričamo. Prema tome, mili, čuo si kako se govori. To je to. A drugi kandidat... Nisam, ponovi, molim. Platit ćeš pa ću ti reći. Drugi kandidat, standardno si odličan, ali probaj još malo na dinamiku. Nemoj da, sad si počeo da pjevaš ziceraški. Da budem tačan, da budem sve to tu. Opusti, zvekni to što imaš u sebi, izbacuj. I sve će biti super. Hvala lijepo. Molim. To prvi put čujem da neko kaže pevaš ziceraški. Pa baš on peva ziceraški. Pa kako ti zamišljaš njega da on izađe i sad on to ziceraški će... Popoviću, ne mogu ti ja to tebe objasniti. On je pevao najziceraški. Mali mozak muzički ne može to da shvati. Ja, moj mali, ajde. Baš je pevao ziceraški. Tvoj mozak veliki za velike stvari. A ovo si ti premašao. On je dečko pevao normalno. U ostalom, ajde, to je tvoje mišljenje. Ko tebi daje pravo da ti raspravljaš sa mnom? Imaš tu cecu, pa se s njom izvinio i se fino... Izvinio sam se. Jesi li? Jesam. Nismo čuli. Ba, sad ćeš čuješ. To si ti javno rekao. E, ceco, pa zar samo toliko? Šta? A zla, malo ono, zla... To zla. To zla. To zla. Maru, izvoli, ajde, pusti. Ovako, Petre, dobro si pevao večera. Sve što su ti rekli je istina. Međutim, ja neću da se, ono, da dužim i da dubim temu. Meni smeta što si ti nezainteresovan na sceni. Izgledaš kao da te neko motkom naterao da izađeš ovde. A pazi sad ovo. Oni se ne sećaju. Ne sećaju se da su prošli put kada si pevao, rekli ti ukoliko to ne ispraviš, neš dobiti glasove, neš ovo, neš ono, ispravi ovo, ispravi ono, lala, ti to ništa nisi uradio. Znači, sada ono da se zna da mu govorimo drugi krug za redom. Nismo zlopamtila. Dakle, i tu drugu pesmu, ono, znaš to, tako ne. Kandidat broj 2, divan si bio, super, ali si i pokazao si da imaš jednu manu. Pesme koje imaju mnogo teksta i mnogo pop ukrasa, jel? Tu se ne snalaziš najbolje, Dino. Znači, to vežbaj da bi izlazilo bolje. One prethodne pesme koje si pevao, duge note, dugi tonovi, to ti izlazi mnogo lakše i lepše. Samo malo, ono, u treningu, malo brže, malo lakše, to je to. Bravo, momci, dobri ste, sve skupa. Hvala. Hvala. Da, da, da. Violeta je naravno zadovoljna, sad tu ne... Naravno, sad sam baš zadovoljna. Tako, kad bi glasali svaki put, bilo bi fantastično. Mislim da, hvala kolegama što nisu zlopamtila i to bi bilo dobro da tako nastave i dalje. Petre, ja volim što su ti sve ovo rekli. Zato što sam se ubila pričajući za ovoliko kratko vremena koliko smo imali i Taške i ja smo non stop ponavljali, otvaraj usta, moraš da prodreš, nemoj da si nezainteresovan, probi to, imaš mnogo toga dobrog, znači sve su ti sve do jednog člana žirija ponovili i mnogo mi je drago da su ti to rekli, nadam se da ćeš njih poslušati, a uvažiti i ono što smo ti mi rekli. Petar inače deluje nezainteresovano, ali nije, iako smo imali malo vremena, on je iz Beograda dolazio malte ne svako večer ili svako drugo večer na probu i nije mu ništa teško. On samo takav utisak ostavlja. Pa on jeste iz Beograda. Da, da, kažem, iz Beograda i dolazio je stalno. Znači, nije mu teško, samo ostavljaš pogrešan utisak o sebi. Nemoj, mnogo možeš. Ajmo zajedno da to prebrodimo. Ceca, želi? Ja moram nešto da kažem. Sve ono što ste spočitali Petru, to ste jako zamerili Melisi nedavanjem glasova. Sve ovo što ste rekli Petru, koji je fantastičan pevač, ja od prvog momenta to tvrdim, on samo deluje kao flegma, on gori u sebi, to znam taj profil ljudi. Takva je i Melisa.
Melisu su kaznili, ovo dete ste nagradili, slažem se da ga nagradite, nemam ništa protiv toga. Znači, nije fair, nije u redu. To nije fair i nije u redu. I nema smisla. Znači, vi ste objektivni. Pa naravno, gledaju telefone. Ne, ne gledam u telefone. Ne kažem tebi, nego onima koji gledaju telefone. Ne pecaj se odmah. Da, da, okej. Pričamo o tome. Ja sam glasao. Razlika je, Ceco, ali ozbiljno sad pričam, sad nemam onu moju šemu za frkanciju. On je u drugoj pjesmi, za razliku od tvoje kandidatkinje Melise, on je u drugoj pokazao i odvalio je drugu pjesmu sa puno glasa, ono što smo... A ona je sve vrijeme pjevala ovako. Čekaj, ti kažem samo jednu stvar, mala digresija. Mara je rekla, pre samo 5 minuta, 7, nebitno, da utvrdimo, u prošlom krugu smo ti rekli to, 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 ništa nisi popravio, to, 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 reče žena. Ali je dečko nagrađen, slažem se što je nagrađen, to su sitnice koju deca trebaju da isprave. Oni perfektno, tačno pevaju, tačnije od nas profesionalaca nekih. Šta mi tražimo od njih? Znači, perfekciju. Hoću da kažem, koji je sada krug? Ne trebamo da ih cedimo kao limun. Imamo to za naredne krugove gdje ćemo ih brusiti kao briljante. A ne sada da ih traumiramo, nema potrebe. E, to je komentar Popoviću upućen kad dođe 5., 6., 7. krug, onda on kaže, ajde kad su prošli do ovdje, daj, prekinite, nećemo komentare. I tada ispada, nemoj da pričaš, nije tačno. To je Popović sve zamesio. Zato idu u finale, nije. Zato u finale ide 16, ne ide 280 sa početka. Jeste, ali on je kriv. Ispadaju, nije Saša kriv, ne. Niste objektivni. Znači, Poljubac završi posao. Svaka ti čast, Popoviću. Bravo, Popoviću. Znači, Poljubac... Nikakav posao nije završio. Nije završio nikakav Poljubac. Ja što sam imala da kažem, ja sam rekla i rekla sam svima u lice. Svetlana je samo realno priča. Busanac, si primetio kod Cece jednu stvar? Jesu. Dobro. Koliko je ona u stvari lepa kad se ljudi. Možda će se ova rasprava nastaviti, a vi ćete sada otići. Što se Petra tiče, otići do narednog kruga. Vidjet ćemo se kada bude došlo ponovo snimanje, a Dina slušamo u baražu. Daj sve od sebe, Dino, zaista. Bi bilo lepo da se ovo naše druženje nastavi. Hvala vam. Hvala. Nastupit će sada dve devojke sličnih godina. Njihovi mentori Snežana i Marija uveliko na pozicijama. Evo, pozivamo i njih da nam se pridruže. Adela Smajlović, Srebrnik, Bosna i Hercegovina, 19 godina. I Nevena Novaković, 18 godina, Zemun, Ugrinovci. Biće ovo jedan zanimljiv takmičarski par da vidimo šta će nam ponuditi u ovom petom krugu. Dobroveče, devojke. Bol do ludila možda izazove soba emocija. Zbog straha, zbog napetosti. Tu su tata, sestra i mama. Dobrodošli. Marija Šerifović, prva pesma. Snežana Đurišić je mentorka. Sve je namješteno. Kostim, frizura, glas, scena. Sad ona se čuje. Gledam na sat, a gde si ti? Da li za tugu možda je to? Vidim samo boju oka tvog, kad je more nemirno. Glumim sreću, nemam je ja, da me želiš, veruj da znam. Ljubav nam je more nemirno. Tužno veče i loš dan. Gde da idem kada nemam kud? Oko mene tvoj trag vidim svud. Gde me moja zvezda vodila? U noć duge, u bol do ludila. Kako je sestra zadovoljna? Prezadovoljna. Ne čujem. Prezadovoljna. Aha.
Dobro. Vidimo šta ćemo s prstima ti da radimo. Gde da ide kada nemam kud? Oko mene tvoj trag vidim svud. Gde me moja zvezda vodila? U noć tuge, u bol do ludila. Ludila. Ajmo malo iz Srebrenika da odemo do Ugrinovac. Ako nije problem, nije. Tu su tata, drugarica i sestra. Linija. Evo, znaju sve. Na liniji smo. Aldino, Aldino, je li tako? Da. I sad me po tebi poznaju. Donesite mi pramenjene kose u postelju. Ja ništa nemam osim tu želju posljednju. Miris njena jastuku. Osto sam je željan u životu. Da osjetim miris njena jastuku. Osto sam je željan u životu. Đorđe David je dao glas za nju. Već. Evo da. Već da. I sad me po tebi poznaju. I sad me za tebe pitaju. Na dlanu mi tvoje ime čitaju. Zbog tebe živog me sahranjuju. Na dlanu hranju. Dobra je, dobra nam je, dobra je. Malo treme, ali dobra. Dobro, hvala. Ajmo ponovo do Srebrenika. Evo, pojavljaju se ovde ponovo trojka. Tata, sestra i majka. I Adela peva pesmu Jelena Tomašević. Neka vrtoglavica je u pitanju. Vertigo neki se dešava ovde. Adela je to pripremila zajedno sa Snežanom. Pozovi je i kaži da ti noćas preko treba. Reci joj da od propali žena i žrtava nema hleba. Vređaj me baš kao da znaš da sve što radiš uradila sam. Udri mi na jad da ti bude lakše dok te ona. Tako mi jedni na ovo pesmu. Šta ste popili da znam? Uzmem i ja. Trema, trema. Kad mi je, a trema vas blokira. Ali kamenje mi. Nije kuća samo da od kiše sakrije. Nije ljubav ako nije u dvoje. Uvek jedan samo glas. Zamišljena lica naših mentora. Hvala ti Adela. Idemo ponovo dalje. Nevena Novaković. Peva pesmu Aleksandre Prijević. Šta?
Ništa, ništa, za nas kasno. Za vas kasno je? Da, da. A nije kasno. A samo pesma? Da. Dobro. Stoka do zapada, mene tuga napada, srce se zbog tebe raspada. Ja sam na korak do dna i gubim tlo pod nogama. Opet si me srećo prodala, tebi je život dao sve, a tebi to malo je ljubavi za nas. Kasno je i tako malo po malo, sve je naše propalo, ništa nam nije ostalo. Dobro, koraci su tu, scena, sve. E sad i uvijek prvo pitanje, gde više gledati, da li u svog kandidata ili u žiri? Možda neko ima telepatske mogućnosti, pa da misaono pošalje kao više stolca. Da daju glas. Da daju glas. Tebi je život dao sve, a tebi to malo je ljubavi za nas. Kasno je i tako malo po malo, sve je naše propalo, ništa nam nije. Trenutno 1-1, 2-1, 3-1, 3-1, 3-2, 4-3 za 1, 4-3. Zajedno prebrojimo i ne vidim mnogo glasova, vidim 4-3 u korist jedinice. I ovo je to. Dakle, što ste glasali? Učinjeno je, dakle, 4 glasa za Adelu Smajlović, 3 glasa, glas manje za Nevenu Novaković. Dobro, očigledan je baraž, ali hajde da pređemo na objašnjenje. Ako je ovo razlika u jednom glasu, onda... Dobro, ajde da čujem. Ajde, Svetlana, izvoli. Pa ja sam Neveni prosto dala glas samo zato što ima 18 godina, što vidim da je prestravljena, vidim da je podrhtava glas, imaš tremu, jel da? Imam. Vidim, sva se treseš. I ovo je bio glas podrške. Nije to ljubavi bilo precizno i nije to bilo na nivou o kom te pamtim. Jer ne bi došla do ovog kruga da je bilo drugačije. Što se tiče Adele, ja ne znam da smo mi vama napravili neki pritisak i svi ste mi se nekako ugasili, energetski. Ti si prelepa, kao obe naravno, prelepa i sređena i trudiš se i sve to. Kao da si mi ugasila sopstvenu energiju. Ili mi se samo to čini, ne znam. Dobro. Ali imaš moj glas, lepo je to bilo, sve Hvala korektno, sve. Mili. Ja ću se obratiti oba kandidata zajedno. Vežbajte, vežbajte, super ste, ali mora još mnogo da se vežba. Mosanac? Ja mislim da je Mili rekao sve i da je tu Bravo, Bas. Vrlo Kratko, mudro. Kratko, pametno, elokventno. Je, dobro da je pametno, sad bi se dalo diskutovati, ali je vrlo koncizno, jasno i da tu ne treba puno polemisati. Sve o svemu mene si citirao. Ja lično mislim da je kandidatkinja broj 1 bila daleko bolja. Makak. Od kandidatkinje broj 2. To što ti misliš, to ćeš ti misliti to u baražu i niko ti ne zamera. Sad ne moraš nas... Dobro, ajde da čujem Violetu, izvolim. Slažem se da je Adela bila bolja od kandidatkinje broj 2, ali Adela, ja ne znam šta se s tobom dešava, najbolja si bila na početku. Prosto ti se kao da ti se nešto sa bojom dešava. Nedostatak samopouzdanja. Znači, zatvorila si se, kao da imaš neku krpu, kao kako bi mi rekli muzičari, zadenfovano, zagušeno. Nikako da ti probiješ. Ja vidim da ti želiš i da se trudiš, ali prosto si se zatvorila. Ne znam šta ti se dešava. Mislili smo jednom prehlada, pa drugi put opet, mislim, nešto moraš da vidiš šta je u tome. I neubedljivo je i tanko. Neubedljivo i tanko. Ja sam ti i prošli put rekla i pretprošli, ali ti već iz kruga u krug, tu si.
tu si. A što se tiče Nevene Novaković, znači mlada si, ali stvarno nije večeras to bilo dobro. Krajevi loši, sve loše, nedovoljno. Ana? Adela, jako lepo. Imaš ti tu interpretacijskih pogodaka, fenomenalnih, pogotovo kod izgovora suglasnika, ali jasno se čuje tvog, g, znam i tako dalje. I divno si pevala, to moram da kažem. Ali ono što meni smeta kod tebe u ovom večerašnjem pojavljivanju je jedna namrgođena faca. Preozbiljno... Tako je. Preozbiljno si ušla u ovo. Daj malo te ženstvenosti. Eto, vidiš, sad se smešiš. Zato što je pogledala u mene. Preozbiljno. Nije to ništa tako ozbiljno kako ti misliš u svojoj glavi. Znači, daj te... nežnosti, pokaži da si žena, devojka, mila i draga. Eto, to, na tome radi. Kao što i jeste. Kao što i jesi, evo sad gledam. Vidite, Nevena, možda pretežak druga pesma, bolja si mi bila u prvoj, kod Aldina, nekako je bliža tvom senzibilitetu, ali također mislim da si jedna onako vrlo, vrlo talentovana pevačica. Hvala. Dobro, Đole? Ja kad god vidim tebe, kandidatkinja broj 2, hoću da poludim što nisi kod mene završila, ali je li tako, Marija, svaki trenutak dekoncentracije čovek mora da plati kad tad. Ne znam, ti si meni definitivno nešto što je budućnost ovog fazona pevanja i te nekakve muzičke boje. I zato sam ti dao glas. Kapiram tremu, kapiram sve. Malo su se ovde energije poljuljale, ali verujte mi ovde za vas navijamo i sve snage od prvog do poslednjeg člana žirija. To uvek u glavi da imate. Kandidatkinja broj 1, ja ću samo reći, opet ću se na Mariju vezati, za mene Marijine balade se pevaju atakerski i ujedaju. Za mene. To je bilo mnogo, mnogo tanko. Već u drugoj pesmi si pokazala da imaš vožnju dobru. Eto. To je to. Hvala puno. Ali mislim da je Violeta bila tu najpribližnija. Nešto je mat glas bio. Nešto se tu desilo. Se desilo nešto, mikrofon nije dobro. Da, čekaj samo. Nije ništa. Da. To je već iz kruga u krug. Nije mikrofon dobro. Ne, u prva tri kola je bila stvarno... Odlična. Da, da, da. I sada, znači... E, to se zove ziheraško pevanje. Evo, jeste Popoviću. To je ono da se zazemfujem, da budem čista, da ne napravim ništa što bi bilo. Ziher. Evo ovako proći. Znaš ti šta je ziherica? Zna. Ajde objasni. Ziherica je ono što prikačiš. Prkica. Nešto. To je ziher na dlo. Pa dobro, ziherica. Ja znam i da šijem, Popoviću, kad bi ti pokazao kako šijem, ti pao unesvijem. Aj, znaš šta je rajsnegla? Zna. Ono što se tebi onaj... Dobro, ajde čujem Snežana. Ja bih mogao da, ako možda dopunim, druga kandidatkinja, dušo moja, prva pjesma koju si pjevala, Aldina. Pazi, ja mislim da ti, tvoje godine, što kaže Ceca, 18 godina i ovo je 19, ti nisi ni razumjela šta taj kompozitor koji je i pjevao tu pjesmu, je čovjek u zrelim godinama. Pazi, ide onaj refren, zbog tebe me po... glasu poznaju i živog sahranjuju. Znaš, to je težak tekst. To je nešto što je, ono, ti to ne može, ne bi trebalo, mislim, može, ali imaš E jedno koje je jako iritantno, to sam ti, čini mi se, čak možda i rekao. A druga, rekao sam s jednom riječju, dušu moja, nasmij se kad pjevaš i dobit ćeš otvorenost vokala. Vidi kako je lepa kad se nasmeje. Pogledaj, prelepa. E, kad otpivaš A, tako, a vidi sad. Da. Vidi razlike. E. Drastične. Hvala ti, Bosanac. Da čujem, Snežana. Hvala ti, Bosanac, i hvala svima vama, kolege, jer ste ponovili ono što sam nebrojeno puta Adeli rekla kada imamo probe. Ona ima negde neki grč, i nikako da ga se oslobodi i da pusti ovu lepotu koju ima u glasu i u šarmu i u izgledu. Nadam se da ako prođeš, više ovih problema nećemo imati.
pevaj to, taj vertigo kako si ga i sad pevala i srećno ti bilo u baražu. Hvala puno. Maro. Ovako, meni se dopalo kako si pevala prvu pesmu. Malo ti je falilo snage u drugoj pesmi. Istina je ovo što Bosanac kaže, da možda godinice nisu kompatibilne s takvom pesmom, ali pevala si dosta tačno, jako čisto, gore visoko pucala, tako da samo povedi računa u baražu, o tome ne sudimo mi, o tome sudi Saša, tako da srećno. I bolji se u baražu peve, to što tačnije. Krajevi. Da, da, tako je. Što se vas dve tiče, borba tek predstoji u baražu. Ovo je bio samo uvod, uvertira, ali ono ključno na kraju emisije. Skupite svu snagu ovoga sveta i predstavite se što bolje. Hvala vam. Pošto su kandidati već uveliko u petom krugu, nekako verujemo da su se opustili i da će moći da pokažu sebe u najboljem mogućem svetlu. Koliko će im poći za rukom, evo vidjet ćemo. Ovo se odnosi na Inela Nukića, 17 godina iz Živinica, Bosna i Hercegovina, Marin kandidat, i Daniel Stojičić iz Požarevca, kandidat od Violete. Evo, verujemo da će sve biti u najboljem redu, da proverimo. Tu su. Izvolite. Kreće prvi Inel, Polomio vetar grane, Marinko Rokvić. Evo, pesma krenula. Evo njega na sceni, mlad momak, srednjoškolac, 17 godina, Živinice, Marija, nastavnica, učiteljica, tu su tata i mama, deo učiteljice, tu su i roditelji. Polomio vetar grane, još lane, drage nema, sreće nema, moja blane. Ko to muti bistru vodu, ej moj, ima neki pokušt u školi zbog toga što je... Pa dobar, u školi. Pa ne, Jožu je otim do neka petnice, neka veze. Ba ne, ali baš neka veze. Ne može neka veze, mora da uči, jel? Ko to muti bistru vodu, ej more, kome zdragom zavadio moj izvore. Ko to muti bistru vodu, moj izvore. Podrška simulatora Đorđe Davida. Idemo dalje. Daniel Stojičić, Požarevac. On je u školi kod Viki Miljković. A ovde su brat, Snaja i sestra. Tako je. A valjda je stigo do faksa, nije u školi više. A i... S obzirom koliko je već ovde. Lice ljubavi. Željko Samadžić, jel? A da, u stvari, jel možda ima i master već? Pa, ne... Možda ima jaj, a da jaj ne znam. Ko će? Nešno i opasno lice ljubavi sreo sam prvi put kad meni prišla si. I ne pitam kuda ideš ni odakle dolaziš, samo da moja bude ti. Bravo. Lepo i surovo lice ljubavi salo me kupiti za malo nežnosti. Niko mi rekao nije da nema srećne tuge kao ni tvoje venosti. I kad si uzela sve, kad si otišla s njim, iako želeo sam, nisam mogao da te ne volim. I kad si ranila me, pod noge bacila sve, bila si bolje od svih, još uvek imam tvoj lik, lice ljubavi. Evo ga, jedan glas od Cece. Lice ljubavi.
emociju ima mali. I od Đorđe ste očekivali. Vi baš očekujete dosta. Ovdje idete da dođete dosta. Ajde, idite malo pa dođete. Ustala je majka rano. Evo Bosanac. A vidi njih dvoje, svako udara za sebe ovo. Ko kontra svadba, ona, a? Ovo je u klinu, ovo je u poču, Marija, ovako. Dobro, Milanče Radosavljević, druga pesma. Ustala je majka rano, pa po kući nešto sprema. Pita što si budan, sine, kad još zore nigde nema. Pita što si budan, sine, kad još zore nigde nema. Zbog neverstva njenog, majko, nemam sna, a noć me bije. Otišla je iz života, ali zbole duše nije. Otišla je iz života, ali zbole duše nije. Dva, dva. Dva kjece, dve dvojke. Nikad u školi ne valjaju jedinici dvojke. Samo u grandu valjaju. Zbog glasa. Zbog neverstva njenog, majko, nemam sna, a noć me bije. Otišla je iz života, ali zbole duše nije. Otišla je iz života, zbolne duše nije. Evo, nasmijala se Marija, mali slabuji, to se je dobro. Ajde, idite i vi pa dođite posle. Danijel Stojić, ponovo, Beora noću, jel? To je Miligram. Evo, on klima glavicom, dajeći ritam glavom na svoju pesmu. Vik je dogovorila to s Danijelom. Ovo je Beora noću. Da, sad ulazi u drugu atmosferu, skroz. I ima i to naučare za sunce i sve. O, fora! Milijev treba. To je Milijev. Da, rećemo Miligram. Ja iz kluba, ti u klub, ovo je drugi put kao znamo, a ne znamo se. Izašle ste dva, zve, tri, al ostaće samo ti. Treći put kad sretnemo se, Beograd noću volim jer to sam ja, moj deka. Ja po zemi padam, po mesecu hodam, gore dole sve me tebi vuče. Sa mnom neće znati dalje danas, danas, oh, ilje danas juče. Ma nije ljubav to, nije sve i da hoću, to nismo ti i ja, to je Beograd noću. Opa, Beograd noću, evo. Skine očere. 4-2 trenutno. Bosanac isto voli da ovo igra na ovo. Da. Samo je sve više veze. Da. Sad ide iskuvavanje. Da. Ja po zemi padam, po mesecu hodam, gore dole sve me tebi vuče. Sa mnom neće znati dalje danas, danas, o, ilje danas juče. Ma nije ljubav to, nije sve i da hoću, to nismo ti i ja, to je Beograd noću. Koliko je sve ovo pet, dobro, da im, žiri da vidim, kaže šta, da, šest, da, Ana je to daj. Bila, jeste, šestica, šest, da ne poželimo, šest, kažu da je bilo
dovoljno za ovaj krug takmičenja i da ćete momci i dalje pevati da bi oni doneli konačnu odluku. Inel Nukić, Daniel Stojičić i idemo nakon kratke pauze ponovo sa pesmom. Inel i Daniel kažu da su spremni. Evo kratko samo šta ćeš pevati. Golubica Šaban Šaović. U redu. Kralj izgubljene stvari Sašo Matić. U redu, slušamo, izvolite. Neka je, neka živi, neka živi život svoj. Ako je srećnom čini, ne moram da budem s njom. Neka je, neka živi, neka živi život svoj. Ako je srećnom čini, ne moram da budem s njom. Hvala. Je sve što prođe, sve što jednom prođe, kao pokazni uvek vraća se. Al kad se vrati, jednom kad se vrati, dođe da prođe i opet sećaš se. Svakog si jutra bolje nego sutra, a svaka noć je uvek presudna. Jer hiljadu ti stepenika treba do vrha, ali jedan jedini do dna. I bolje da se ne vidimo više, ne živimo u istom vremenu. Ja imam prošlost, imaš budućnost, snovi su između. I bolje da se ne vidimo više, je shvatili bi tad u isti čas. Da sve je ovo moglo da prođe bez nas. Lepo, dobro. Da. Dobro. Glasamo 3-4 sad. Inel prednost, dakle Inel i Marija, šesti krug emisije Zvezde Granda. Siguran, upisali smo to i idemo dalje. Bravo. Daniel, dva glasa, da evo ispoštujemo i ovu informaciju i Violeta Daniel preko baraža. Dobro, možemo sada komentare? Hoćemo na komentare, samo... Ajde da čujem, ajde Milija prvo da čujem, to mi je interesantno, ova druga pesma drugog kandidata bila je od Miligrama, ali hoću čujem Milija. Zasluženo su dobili po 6 glasova, jedan i drugi. Zasluženo po 6 glasova? Da. To, dobro. Šta bi, Sale? Htio sam nešto da navedem za Inela. Gledaj, Inele, ja bih tebe uzao za primer. I to, gledaj, ovdje se često pojavljaju komentari, ima 17 godina, ima 18 godina, mlad je ovakav, onakav. Gledaj, ti si pokazao da sa 17 godina, znači taj glas može da bude stabilan, može da bude siguran, da ima snage, da ima dinamike u pevanju i čak i tvoj nastup na stejđu i taj tvoj ples je meni fantastičan, pogotovo ovo što kad ideš na visoke tonove se penješ na prste. Hoću da kažem da može se sa 17 godina Inel je... Bravo, vidim koliko znači, ti je teško da primiš ove komplimente, izvini, ali on je na ivici. Milija, ali on još uvijek mutira, to ovo, znaš. Ovo govorim uopšteno radi toga što može se sa 17 godina, tako kad nam se pojavi kandidat sa 17, 18, 19 godina, znači, neko je spremniji, neko je talentovaniji, neko nije. Ti si primjer stvarno nekog talentovanog i uspješnog i velikog potencijala. Da, što se tiče kandidata broj 2, mislim, to je uglavnom zašto sam dao glas. Super je bilo, ja mislim da si ovu pesmu od Željka Samardžića, da je to jako bilo
da za baraž nije bilo. Znaš, očekivao sam da ćeš ti sad to da pukneš te... Matić, to je Saša Matić, bre. Saša Matić. Saša Matić. Da, Bože. Očekivao sam da ćeš ti da ideš sa velikim napadom, sa dugačkim tonovima i ose, kao što su pesme iz ranijih krugova što su bile, ali nije, ovdje si se upetljao u tu metriku, tako da on nekako ispao dominantnije. A samo jedna stvar, Inele, dok je on pevao, ti si cijelo vreme pevao pesmu ovo od Saše Matića, to znači ti vladaš ono većim repertoarom, je li tako? Dobro, Ana, izvoli. Pa pusti ga da odgovori, bre. Klimno je. Glavom. Klimno je glavom. Pa ko da ja nisam vidio šta je on radio. Inele, ajde, Ana, ja se iskreno nadam da gledaoci ovde primećuju da mi negujemo takve mlade talente koji se pojave i uvek smo dobronamerni sa iskrenim savetima, samo u cilju da biste bili bolji. Ti si večeras zaista bio dobar. Primećuje se tu malo još mutiranja, omakne se, ali to ne može da se iskontroliše bar još godinu dana, ali mi to ne zameramo. Mi to ne uzimamo u obzir i znamo da će to biti super. Što se Daniela tiče, ja imam zamerku na ovu drugu pesmu. Jesam ti dala glas u onih 6-6, nisam htjela da se izvajam iz čopora, jer sam videla da su svi dali po dvojku. Nešto ti je umoran glas, Daniela. Nešto je tamna boja. Ne znam šta se, o čemu se tu radi. Uglavnom, povedi malo računa i u izboru pesama. Ova druga nije bila najbolja. I eto, to je sve što imam da ti kažem. U redu je, hvala. Dobro, ajde čujem Cecu. Cecu, izvoli. Pa, Inel ima 17 godina. Činjenica. Lepo to Ana reče da mi to podržavamo, ali mi kako koga. Reče Bosanac jednu istinu, kaže, ponekad znamo da budemo i blagonakloni, a od tuda i broj glasova. Znači, imaš dušu problem sa tim ispevavanjem, to je prenaglašeno, to ćeš da ispraviš, što se mene tiče. Energičan si, trudiš se, borio si se kao lav, od tudi nagrada tebi za glas, ali ovde sam dala prednost Danielu zato što je pobedilo iskustvo. Sviđa mi se jako tvoja boja glasa. Nešto nisam bila oduševljena izborom druge pesme za takmičenje. To je katastrofa ta druga pesma. Mnogo ti je bila jaka matrica, ali meni se jako sviđa tvoj nastup, tvoja boja glasa i uopšte kako peveš. Ali što ta pesma od Miligram ima stvarno, mislim, fenomenalnih pesama. Pa ja sam se saborio baš sa matricom, danima sam je sređivo i rešavo i menio refren i ubacivo drugi. Imamo matricu od Milija, koje hoćeš? Da, ali imali smo malo vremena, tako da je bilo... Dobro. Daj što daš. Đole. Ja za drugu tvoju pesmu, Kandidat broj 2, mislim da postoji samo jedan problem, pošto ideš u baraž. Više ujedi. Ti si se vodio originalom i otprilike tu nekakvu liniju, tu nekakvu boju, umerenost pevačku si želeo da provučeš. Na ovom stejđu ćeš morati mnogo više da daš daha, mnogo više da daš snage. Scenski si mi bio bolji. Prvu pesmu koju si otpevao, ja mislim da je ona prvi put pevana od kad ja sedim ovde, meni je to bilo čarobno. O, pa to se pevalo u Zvezdama Granda. Dobro, ali godinama se to pevalo. Mene si oduševio u toj pesmi što se tiče Kandidata broj 1. Da, mutacija nije završila svoje, ti si majstor u tom fahu koji radiš, definitivno. I svaku sreću ti želim. Znači, samo malo jače glasa daj Kandidat broj 2 u baražu na toj drugoj pesmi, sve će biti nivelacija kako treba. Dobro, Snežana. Kandidat broj 1 odličan. Mali neke greščice koje su se dogodile, odličan, odličan izbor pesama, lepo si sve to odradio, pa i ta pesma koja je bila u baražu nije bila loša. Kandidat broj 1, lepa boja glasa, ali pošto ideš u baraž, ovo što je rekao Đorđe, ja bi samo dodala, povedi računa i o intonaciji, u toj drugoj pesmi si, pogotovo kad je došlo do te neke modulacije, ali baš bio falš, eto. Dobro, Boske. Pa evo, ja ću nastojati da budem kratak. Što se tiče Daniela Stojčića,
Meni je tvoja boja glasa dobra, naročito kad si dole. A kad si gore, malo ga tanjiš, demfuješ, ali dobro, može i tako. Može i tako. Što kaže Ceca, pevaš iz grla. Ja se ne bih sa njom složio, pa odakle ćeš nego iz grla. Nećeš pjevati iz... Znači, dobar si bio, ne bi ponavljao šta ti je u drugoj pjesmi falilo. Nađi dobru pjesmu, dobro ćeš i pjevati. Što se tiče drugog kandidata, vidi dušo moja, ti si pjevao sigurno... Drugog ili prvog? Prvog, izvinjavam se. Što se tiče prvog kandidata, sve čestitke. Sigurno, nadahnuto, dinamički, fantastično otpjevano. Izgovor ekavice u prvoj pjesmi odličan, u drugoj, naročito druga pjesma. Ja bi ovdje sve čestitke uputio i tvom mentoru koji je za baraž odabrao ovako kratko, ali slatko. Između ostalog, ritam ti je bio odličan, akcentovanje. Ti si se borio tako mlađan i prosto si kupio i publiku. Ja sam inače i na strani publike i glasam tako. Viki, izvoli. E, vidiš da nije upalilo. Nije upalilo. On je rekao, kad bude hvalio Marino kandidata, Popović nema šanse da pritisne ovo, a kaže, ja ću pola sata da pričam. Nije ti upalilo. Dobar, dinamiku i ritmiku. Molim vas, sjecite ovo, sve što govorio. Dugo izdržao. Molim vas, sjecite ovo. Da li si čuo šta je rekao sad? Saša trenutno drema, čovjek je ručkao sad, supicu. Kaže, isjetite sve ovo što sam do sad govorio. Mogu ja? Može. Kratko ću. Momci, bili ste odlični. Danijele, ideš u baraž, stegni dobro, znači zapni i drugu pesmu onako kako ti to umeš i možeš. Bili smo kratki s vremenom. Možda smo mogli malo bolji izbor pesama da napravimo, ali ukoliko prođeš, a verujem da hoćeš, pozabavit ćemo se, imamo više vremena da radimo. Ajde, Maro. Inele, iznenadio si i mene. I hvala ti na tome. Jeste da taj pubertet i da ta vokal radi svoje, ali to nećemo ni da spominjemo, zato što mi znamo kako to zvuči kad izleti to neko malo pile, to ide na tu stranu i to je potpuno nevažno i apsolutno nebitno spram svega što si otpevao. Pevao si... Tačno. Skoro pa perfektno, tačno. Bravo, Mali. Hvala. I upravo 6-6 govori u prilog tome da ste vi sjajni kandidati i da je nama mnogo drago što ste u ovom show programu. Inela, slušamo u narednom krugu dok će Daniel morati malo još da se pozabavi u baražu. Hvala. Raspoloženi, veseli, fokusirani na ono što ćemo čuti. Verujemo da će koncentracija biti na zavidnom nivou i kada su ove takmičarke u pitanju. Valentina Cvetković, Beč, Austrija, mentor Mili i Irma Kasić iz Tuzle, Bosna i Hercegovina, 24 godine, mentor Dragan Stojković, Bosanac. Uživajte. Valentina iz Beča kreće prva. Ne znam šta si tugo moja, Viki. Mislim, pesmu peva Viki, a Miligram je joj mentor. Ovde su drugari kuma koji daju dobru energiju, šalju poruku. Dobre energije. Da vidimo da li Valentina popravila ono prošli put što su joj kritikovali nešto. Dobro ima dana kada neki ti baš ti nije dan. Nije ti ni noć. Mislim, što kažu, ova noć nije moj dan. I obrnuto. E, sad da vidimo kako je ona spremila ovo. Sigurno će biti to. Ne znam šta si tuga moja, ti od mene hteo. Srušio si moju mladost i života deo. Ne znam šta si tuga moja, ti od mene hteo. Srušio si moju mladost i života deo. Da ćeš sa njom biti srećan, to se mnogo varaš. Vratit ćeš se opet meni kad se razočaraš. Da ćeš sa njom biti srećan, to se mnogo varaš. Vratit ćeš se opet meni kad se razočaraš. Šta kaže ona, je li Miligram težak za saradnju? Ne. Dobar je, kažem. Slažu se. Da ćeš sa njom biti srećan, to se mnogo varaš. Vratit ćeš se opet meni
kad se razočaraš, da ćeš sa njom biti srećan, to se mnogo varaš. Vratit će se opet meni kad se razočaraš. Danke. Abe, Abe Tuzla. Idemo Tuzla. Irma Hasić. Idu Dani, Željko Joksimović. Dakle. Tata Irmin ovde. Jednom kad se vratiš, sve će biti deo prošlosti. Sve osim moje ljubavi. Srce me zaboli kad se setim da sve prošlo je. Sve osim ljubavi moje. Ja čekat ću te do sitnog sata. Emocija, ona prošli po malo i plakao. Ajde, idite vidi, neko oni dođu. Valentina Cetković. Moje srce ostariti ne sme. Nika, ne, sve možda ostari. Ja, sad ja. Pazi, sve možda ostari, a srce ne. Srce mora da bude kardio. 100%. 100%. Da pumpa. Da pumpa. Musnicu pumpa. Svaka čast, aj. Vil danke. Život ide, život ide, a ja neću s njim. Ovde gde sam, bit ću kakva jesam, neću da ostarim. Gledam kako ovaj život ide, život ide, a ja neću s njim. Ovde gde sam, bit ću kakva jesam, neću da ostarim. Moje srce ostariti ne sme, još sam žena ljubavi i pesme. Želja ljubavi i pesme, telo gori, krv mi vri, koji luda ostari. Evo njih dvojica kao Butch Cassidy i Doc Holliday i Sanders Kids. Da, da. Da, Duše Bosanac više voli da igra u fotelji. A, i to je nešto. I to je nešto, ej, kad imaš fotelje, oj. Moje srce ostariti ne sme, još sam želja ljubavi i pesme. Telo gori, krv mi vri, koji luda ostari. Moje srce ostariti ne sme, još sam željna ljubavi i pesme. Telo gori, krv mi vri, koji luda ostari. Hvala Valentina, viel danke. Dobro, idemo, idemo ponovo do Tuzle. Irma Hasić. Luče, Luče, evo ga,
Stari roker Dragan Stojković, Busanac, Milana Vučić. Ti, Luče, nisi samo moj, nema sumnje s njom, si sigurno, slučajno ili namjerno. Ni, ona neće znati kod, da ti veže ruke lavoj, ključ je uvijek samo tvoj. Nisam ti Luče ja od juče, ne, svake noći me budi, stvarno ću da poludim, kaži joj to ne, očigledno se vidi. Svidjela, neću da padam na koljena sad, vidim koga sam voljela, nisam ti Luče ja od juče. Ne, svake noći me budi, stvarno ću da poludim, kaži joj to ne, očigledno se vidi. Nađi se s njom, sam te vidjela, vidjela, ne kriješ da ti se svidjela. Neću da padam na koljena sad, vidim koga sam voljela, nisam ti Luče ja od juče. Glasa. Dakle, Irma Hasić odlazi dalje. Ovde nema dileme. Bravo. Hvala puno. Čestitamo Irmi i Draganu Stojkoviću na ovom plasmanu za šesti krug. Tri glasa za Valentinu Cvetković iz Beča. E, pa onda idemo redom. Nisam ti ja, Luče, od juče. Hajde, mala, bravo. Ljubitečka Dragan, bravo. Bravo i prvoj, bravo. Hvala žiriju. Konačno je počeo da sluša pravu muziku. Samo sedi, sad ću ti ja kažem. Ajde, ti ćeš da kažeš kad ja si dao glas. Ja ću da ti kažem. Pa treniš trebao dati glas ako ćeš da kažeš. To je zato što imaš naočare, Bosanac. Pa neću da vas, ne mogu ni da vas gledam. Stavi naočare za sobom. Dobro, Svetlana, izvoli. Pa šta da kažem. Ja sam devojci broj 1 dala podršku, apsolutno podršku, sve te greškice koje si imala. Preatraktivna si, trudiš se, boriš se. Tako je. Sve to stoji i od mene imaš apsolutnu podršku. Što Hvala se puno. Kandidatkinje broj 2 tiče, vidi dušo, ne sviđa mi se tvoja boja. Ne sviđa mi se to kako ispjevavaš krajeve. Ništa mi se ne sviđa. A sam ti dala glas. Dala sam ti glas, pojma nemaš. Šta to pričaš? Niđe veze. Niđe veze, da, da, strano, bila si energična, potrudila si se, nagrada je stigla, čestitam, devojke. Vole se kaže energična. Šta to pričaš? Ali sve tri izgledate svetski majke. Čuti, hvala. Sramota. Maro. Nemojte mi prepadati. Čekaj, bre. Kandidatkinja broj 1 nije dobila glas od mene jer prva pesma kako si krenula da peva. Malo što se pokriva. Užasno mi je hladno. Nije mi se stvarno svidalo, Valentina. U nekim trenucima si stvarno bila i dobra nekada ranije. Ovo večeras nije bilo dobro. Ne znam zašto, ali noštenici je bila stabilna, stamena i sigurna u sebe. Kandidatkinja broj 2. Danas sam ti glas isključivo zbog prve pesme. Prvo, meni je taj izbor fantastičan. To je pesma koja se ne peva tako često ovde. Hvala, i ti si je Maro. Otpevala lepo. Verovatno si i videla ovde. Mene je to ganulo. Ja sam ti sve poverovala. Moram onda i da kažem da u drugoj pesmi je bilo malih nekih greščica. Gore ono pucanje. Ali prva je bila prelepost. A mentor? A mentor za bravo, mentore. Pokidao si izbor ove pesme. Pocepao, razvalio. Dobro, Đole. Ja kad čujem ove dve kandidatkinje i setim se prve dve kandidatkinje, meni su one prve dve bile bolje. Odmah da vam kažem. Čudo. Da ne bih kvario devojačku sreću,
Ja sam glasao... Pa, ali one ne pevaju isti program, Đole. Ne, sa ovim razlogom sam glasao. Ne, govorim o intonativnosti, govorim o milion i jednoj stvari. Ali ova kandidatkinja broj jedan, sa svim tim faulovima intonativnim, ti si meni večeras na nekim mestima bila do te mere tačna i ispravna i u dinamici i u tonalitetu kao nikad. A imala si mnogo, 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 mnogo promašaja intonativnih. Ulazak u prvu pesmu, recimo, da si tako nastavila, dobila bi sigurno više glasova. Kandidatkinja broj dva, isključivo i prevashodno zbog toga što si promenila energiju, promenila čak možda i pristup celoj priči, čak i repertoar, ja sam nagradio zato što je to smelo, hrabro i pokazuje rešenost da hoćeš da ideš dalje i sve snage. Eto. Hvala, Đole, hvala. Snežana. Hvala, vrlo lepo. Kakva politika u objašnjavanju, ne razumem, a lajt, nema veze, objasnit će mi posle. Kandidatkinja broj jedan, izgledaš fantastično, stvarno, to je to, tu ne može niko reći da kaže. Međutim, pevanje nije bilo dobro, puno ravno, pa malo čak i tog falša. Možda da si neke druge pesme odabrala, možda bi to i moglo, ali večeras mi se nije dopalo pevanje. Sve drugo je svaka čast. Što se pak tiče kandidatkinje broj dva, borba, energija, prilično tačno pevanje. To je to. Evo glas. Dobro. Violeta? Dok ih gledam ovako, obe izgledaju fantastično i broj jedan i broj dva, kod da ste se dogovarale vrlo kompatibilno i onako složene boje, mlade. Obe su luster varijanta, da. Pa ne, ne šalim se, ne. Ja više volim ovo nebo plavo u sredini. Molim, isključite Đoleta, izvoli Viki. Znači, Valentina, dobila si moj glas za hrabrost. Pretežak program uzimaš, ne bih savjetovala sljedeći put ako prođeš da biraš. Uzmi nešto malo lakše, slobodno. Znači, da bi se ti osjećala komfornije i da bi nas ovde, jer tvoja karta na koju ti igraš je energija, da zabaviš, da podigneš atmosferu i tako, tako da biraj malo lakši program. Odnosno, i prva i druga pesma brze bi trebale da bude. Da, tako je. Brze. Da, upravo to što kažem, zato što njena karta je energija, da sve pokrene, da sve digne na noge, tako da biraj ove brže pesme. Ako prođe. A što se tiče Irme, Irma je meni bila jako dobra večeras u obe pesme i napredak Irma. Lepo si napredala. Dobro. Ana? Valentina, ulazak u prvu pesmu je bio jako lep. Ja kažem, evo je propevala. I odmah treći i četvrti stih pad. Što meni samo govori o tome da ti površno skidaš pesme. Čak i pomišljam i na to da moraš da... Kao, znaš, ono, u osnovnoj školi kad učimo iz muzičkog do re mi fa sola si... mislim da moraš da razlikuješ tonove. Tu ima mnogo tonova koje ti nisi otpevao. I to se nekako zvuči jedna ravna linija, a sigurno da možeš, nego samo mislim da ti više razmišljaš o tome šta ćeš obući, koja štikla, koja haljina, odnosno da sve vreme uz to kako razmišljaš i pevušiš, pevaš ove pesme da bi skinula melodije. I to ne samo ovaj put, ovo je možda došlo na red sada da ti kažem, ali to se dešava kod tebe za sve ove godine, čak i od vremena kad smo ti i ja radile, ima tome 5-6-7 godina. Znači, ne napreduješ, Valentina, ovo je, mislim, drugi put kako ti to govorim. Molim te, saberi se, ako misliš da napraviš nešto više i bolje u ovom takmičenju, nemoj da stagniraš. Zašto? To je samo malo tvoj truda. Ana, pa dugo pričaš o njoj, pa isto sve okrećeš. Sve okrećem. Pa... Ali je zato Irma Hasić bila bravo, curo, bila si sjajna. Bravo. Boski, izvoli. Pa ništa, ja ću čestitati moje kandidatkinji. Kad smo probali, ja sam ti rekao ko će biti najtužniji. To je bio, jel, rekao sam ti za Đoleta, da će on biti taj koji će biti vrlo tužan, a za Cecu sam ti rekao da će biti jako razdragana i raspoložena za glumu, tako da je sve bilo super. Sve je super bilo. A
A što će Đole biti tužen? Pa on, znaš kako, on... Ja sam raspoložen maksimalno za nju bio. Šilji na stvarima koje nisu za šiljenje, koje su već zašiljene. On bi bolje bilo da tupi negdje zašiljeno, pa da... Daj bre, Bosanac sa bez... Nemoj ti, izvini se, to je tumačenje. Mojih reči je potpuno... Pa prevedi nas... Ne, pa kad zašiljiš olovku, kad zašiljiš olovku, ti trebaš da je tupiš pisanjem. A kad je tupa olovka, trebaš da je zašiljiš da bi pisao. Boske, šta sam loše rekao za tvoju kandidatku? Dobro, Mili, izvoli. Rekao sam sve afirmativno. Misli. Aj, Mili, aj. Evo, ja bih rekao, Valentina, bravo, i ja bih sad sam sebe isključio. Aj, pritisnimo. Pošto stalno me isključuje, fali mi. Neće, Maro, niko ništa kaže. Ja, Mili, pričam. E, vi niste normalni ljudi, kao, šta je s vama noć? Šta vam je? Koji vam je džavo? Ste poludeli, bre? Jeli bunike, da. Dobili smo da razvojem. Što ste stavili sve sa tuđi jebo? Hvala, mogu samo da rezimiram da Irmi čestitam od srca i jedno čekamo repertoar za naredni krug. Baš nas zanima s čim ćeš se tada predstaviti. Valentina, druga pesma, Baraž, daj sve od sebe. Ne postoji još jedna šansa. Ovo je poslednja da bismo se družile u šestom krugu. Hvala. Imamo volju, želju da čujemo naredni takmičarski par. Udobno se smestite jer, da, polećemo. Miki Sekulovski, ja sam prvo njega, na poziciji 2. Nećete mi zameriti, Veles Makedonija, Cetin predstavnik, a na poziciji 1 Mirza Čaušević iz Doboja, Bosna i Hercegovina, 24 godine. Nekako mnogo očekujemo od ovog duela, zato pucajte, momci. Peđe Mirza, posle tebe, to je pesma Peđe Medenice, veselo kreće, ovde je Mirzin prijatelj, kolega i Mirzina devojka. Dobrodošli. Opet lutam, opet ne spavam, ko zna koji put, već rešavam još po jednu, to na mene stavi. I dok ove tuge lome me, ne dam nikom da te spomene, jer tad sebi ja radim o glavi. Kažu da sam s uma skreno i ušao u crveno, ovih noći nema broja, posle tebe tugo moja. Kažu ručno da povučem, a ja se baš tad potučem. Ma kakvog sam ovog kroja, posle tebe tugo moja. Dobro, metrika za sada zadovoljna. Daje podršku i vi isto. Da, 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 ovo je sad već ono, više pojavljivanja. Kažu da sam s uma skreno i ušao u crveno, ovih noći nema broja, posle tebe tugo moja. Kažu ručno da povučem, a ja se baš tak potučem. Ma kakvog sam ovog kroja, posle tebe tugo moja. Hvala Mirza, odlazimo iz Doboja, iz Bosne i Hercegovine, za Veles, za Makedoniju. Miki Sekulovski, koji ima 36, 37 godine? 36 godine. 36 godine. Dva drugara? Da, da. Ste dobri? Super. Polsko cvetje? Da. Ili poljsko cvetje, sve jedno. To še preski. Kako ptica majke sleta, kaj vljubenite, plazim, a nije kade sme. Ko srce božur cveta, vo moje to si i najmila i prokleta ti. Polsko cvetje, vlad neka me pokrije, duša nek mi ljubav oblaci, koga ne ćeš ti.
kamo sreća da mi zgasna to čive, ako vrst tebe se poslani tuđi pak ne živ. Usko cveće, ma neka me pokrije duša, nek mi ljubav oblati koga niće. Sjeca preživa i mi. Dva glasa. Ponovo Mirza. Njoj bih više verovao. Njoj bih više verovao. Izvinjam se u prsta, ali tako me povuklo, tebi više verovao, tako? Zašto mi to pričaš, majko moja stara? Zašto kidaš ovo srce iz nedara? Kroz suze mi kažeš, pričali ti ljudi, kako moja draga nekog drugog ljubi. Kroz suze mi kažeš, pričali ti ljudi, kako moja draga nekog drugog ljubi. Ja da je vidim i da je to istina, njoj bi više verovao nego svojim očima. I ja da je vidim i da je to istina, njoj bi više verovao nego svojim očima. Đani, druga pesma. Ritam je taj. I sad oni tu prave beleške šta je sve tu bilo. Ko popis. Onda šta ima da se doda, da se... Da, da. Za sada podeljena, kao što možete vidjeti, samo dva glasa. I ja da je vidim i da je to istina, njoj bi više verovao nego svojim očima. I ja da je vidim i da je to istina, njoj bi više verovao nego svojim očima. Hvala Mirza. Ponovo odlazimo za Makedoniju, za Veles. Miki Sekulovski, Nepravda, Leva patika. Druga pesma. Idemo malo u čvrsti zvuk. Tako nam se Miki na početku godine predstavio, kad smo počeli sezonu ove godine, sa tim malo čvršim zvukom. Zašto belo, belo pina, no nemam ni za trina. Mamo, mamo, spasi me. Svakam ženska luda fina, da bide kako Nina. Mamo, mamo, spasi me. Jedna pesma koja možda za širu javnost nije poznata, mislim za neke druge države, ali to je ono što on osjeti, vidi. Sakam, sakam da su slave, ja sve gde da su glave. Mamo, mamo, spasi me. Ušto sakam da su glave, kaj cenca da su slave. Mamo, mamo, spasi me. A nemam jas, si te vela neka mnogu param. O, varam, varam, no nema. On se predstavio kao tih momak, onako. Ne pušta glasa ovdje iza sene. Ništa, delo je da ga ne primetiš. I doživi transformaciju na sceni. Imaš ti, nemam ja.
2, 3, 4, 5, 5, 3. Ajde, Ana, čekamo, 6, 4, da bude, 6, 5, da bude 6, 5 za Mikija. Bravo, tako je na kraju bravo, ispalo. Nizali su se još glasovi bravo, za Mirzu, ali sigurno da Aninim šestim glasom Miki Sekulovski iz Velesa Makedonija ostaje u igri u ovoj sezoni. Bravo za njega i Cecu. Mirza, jedan glas manje. Tako da sa pet velikih glasova odlaziš u Baraž. Ana, izvoli. Ja sam te probudila. Bukvalno si zaspao. Gledali. Bukvalno si bio zaspao. I ja gledam, hoćeš li se probuditi? Ja mislim da vi niste normalni, ali aj sad kako hoćete, mislim, imam ne, utisak stvarno, da vi spavate. Stvarno niste normalni, da. Mi ti mašemo. I zaboravila da glasam. Za malo ajde, da ostanu bez moj glas. A zašto nisi prodala? Da sam zaspao. Pa nije, pored ovog Mikija, ko može da zaspi? Pa taj i mrtve budi. Kao ti uživa, zatvori oči pa uživa. Tu si hrta na drugoj pesmi. Ja. Mirza Čaušević. Pa dobro je to bilo večeras. Dobro je bilo, dobro si se izborio sa ovim Mikijem, on je opasnost živač. Drugi put. Drugi put ste u duelu. Drugi put ste u duelu. Saša, da, da. Da, da. Jednog da izbaci. Sad si već navikao. Pa, na mesto... sve je fantastično bilo. Zaista, nemam nekih primedbi. Ja znam da Saša ni ne voli kad krenem da pričam o primedbama, tako da je bolje da ću... Ne, Rasanićem. No, pričaj o čemu hoćeš, šta me ne briga. Šta kako si, Ana? Tako ću te prekrasiti. Pa da, čuj, pričaj o čemu hoćeš. Kako si? Kako, malo pre... Kako ide po desnom boku? Jel te sluša, Mili? Ajde. Sluša me, Mili. Ajde, Viki, izvoli. Pa vidi, ja ne bih da kritikujem, ali moram da kažem što se tiče Mirze. Mirza, nije baš sve bilo savršeno. U prvoj pesmi si imao dosta falša. U drugoj i falša i sve je bilo jako usiljeno. Baš je sve bilo na silu i sve vreme se svađaš i boriš se s tom matricom. Više puta je ovde ponovljeno od strane mojih kolega u žiriju, a i ja sam ponavljala koliko je muzika lepa i da mora da se peva i da mora da se pliva kroz sve to. Ti to nisi radio večeras. Dobio si moj glas, jer se čuje da ti to znaš da radiš, da ti pevaš i zaslužio si ga, ali da je bilo za šest, nije. I mislim da je ovo realno. Dok Miki, ja nemam ni jednu, ne zamerku, nego ja jedva čekam kad vidim da ti nastupaš, da vidim šta ćeš novo da nam pružiš i pokažeš. I jedan si od retkih koji uspeva iz kruga u krug da nam pruži nešto novo, nešto drugačije, nešto lepo. Pogotovo kada je tvoja vrsta muzike u pitanju. Dešavalo se da su se ovde pojavljivali rokeri koji su bili super u prvom krugu, drugi već posle ostanu isti ili krenu da tonu i niz brdo da padaju. A ti ne. Ti uvek pružiš nešto novo, lepo. Sve vreme sam ga zagovarala, ali ti si ga baš preterala. Ne, Svetlana mi zagovara, ja pričam. Ima sam šta pametno i da kaže. Đole, izvoli. Kandidat broj 1, ostavio bih drugim kolegama da komentarišu tebe, bravo, jer ja ću da kažem za kandidata broj 2 sledeće. Majstore, ne bi bilo loše ni da probaš na nekom evropskom ili svetskom takmičenju ovu priču. Sad ću ti reći zbog čega. Druga pesma je, ne znaju materiju, ja je poznajem. Ko je leva patika? Mislim... Leva piše izvođač, leva patika. To su Makedonci koji vrlo ozbiljno savijaju produkcijski priču u rock'n'rollu i mislim da su negde, ajde da ne preterem, ali na evropskom nivou. Međutim, to je problem što stalno govorim, vaše države što na vas ne obraća pažnju, zato ste u Zvezdama Granda. A on bi trebao u neki evropski format da ide. Pa mislim da bi razvalio... Znači, mi nismo evropski vrat. Pa će ovo vreme stvarno da zamenim. Mi smo svetski. U žiriju stvarno da dovedem nekog evropskog. Samo me pusti. Ne moram umesto teme nekog evropskog lika da dovedem. Tako je. Menjaj ti koga hoće samo pusti da kaže za čoveka, jer je ovo jako važno, jer sam ja neko ko rock'n'roll predstavlja. Način na koji ti izvedeš stvar koju niko ne zna, dovoljno govori. Zaintrigiraš, zainteresuješ ljude. Ja sam te nazvao Triton. I opet ću da kažem, i svaki put kad budeš izašao, ti si za final. Ali raduj nas još, budi maštovit, rokaj, nemoj da bežiš ni od onoga što si uradio sa GTA i tako dalje. Milina mi te slušati. Dobro, Mili, izvoli.
Kandidat broj jedan, meni beskrajno simpatičan, borba, bravo majstore, i apsolutno si zaslužio taj glas. Kandidat broj dva, gledaj, ti si fantastičan izvođač i stvarno i scenski i vokalno i sve, ali ja lično mislim da što se tiče onako publike, znaš, super je to što ti odabiraš neke pesme, znaš, ajde sad da pokažem, koje nisu poznate, koje nisu bile tu, ali nekako imam osjećaj sa strane publike takav vokal i takvog tipa koji tako peva, publika bi voljela da sluša u tim nekim atraktivnim pesama, da te tvoje verzije tih pesama ostaju za... Mala digresija. Publiko, kako ste reagovali na Mikijev izbor pesama? Vrištali ljudi, bre! Pošto ništa ne razumete. E, hvala lepo. Hvala lepo. To je bila mala digresija. Ne, ali tvoje mišljenje je nebitno moje. Ne, mišljenje publike. Moje nije mišljenje, nego publike. Molim vas, ponovite, pošto nije razumeo. A ti da ideš da središ te nokte. Sad njima kažeš, svi dajte po 50 evra, oni bi svi skočili i nikad je. Zakasni. Što je rekao? Što je rekao sada? Ne zna ni on što je. Govorim to zbog šova i zbog tog materijala koji će da ostane. Dobro, da čujem Bosanca. Pa, meni je Mirza, molim. Si nešto rekao, nešto si tela. Pa, ceca nešto dobacuje. Teo sam. Teo sam. Dobro. Da li može nekada da krene tvoje izlaganje bez pa... Ja nisam elokventan ko ti, ni ja sam se bavio uvek sviranje harmonike i čutanjem, a dok si ti pokušavao i da pevaš i sviraš, pa šta ćeš? Pa si stekao rutinu. Što se tiče prvog kandidata... Pa... Valja meni izbola preko Doboja za Zenicu, dole Konjic, ja ću glasat dok si ti tu za stalno za... Dobar si bio, dobar. A što se tiče drugog kandidata, pazi, pružio si nam lepo zadovoljstvo slušanja. Veruj mi, što bi rekao neko ovde. Bravo, momče. Bilo je tu još malo i faulova, ali to će Mara da kaže. Ajde, Mara. Ovako, kandidat broj jedan, borio si se. Ja sam videla da si se borio, međutim, u prethodnom duelu si mi bio bolji nego večeras. Dala sam prednost, prelazi ovo Svikije. Dala sam prednost kandidatu broj dva, činjenično stanje je da mi je on bolji pevač nego kandidat broj jedan. Ali, kao što si mi i sam pokazao dok smo se gledali, ovako nešto, znaš, nešto ovako. Nije mi ovo bio, Miki, tvoj maksimum. I nije mi se dopalo kako si pevao prvu pesmu. Šta mi se nije dopalo? Strofa. Meni je ta strofa bolnija nego refren. Refren je jauk, a strofa je tuga do neba. E, to je jedan, ono, možeš da ga shvatiš i kao savet. Ovo što je rekao Mili, što se tiče ovih drugih manje poznatih pesama, možda bi mogao da budeš pažljiv sa time. Toliko. Hvala puno. Ceco, čujem tebe. Pa, opet još jedna digresija. Veličina jednog izvođača je da te izanimira sa onim što nisi čuo i da ti skrene pažnju. Skrenuo je pažnju i to ne može da se, da nikako drugačije... To retko ko može. To retko ko može pesmom koja je nepoznata. Ne, ne, a ja kažem, veličina izvođača je u tome. Ne, ja branim rock'n'roll priču maksimalno. Molim te, isključite Đoleta, molim vas. On je uspeo da skrene pažnju svojim performansom, svojom interpretacijom, na drugom jeziku, to jest na makedonskom. Publika nije to mogla da razume, ko što ni ja po neku reč apsolutno ne razumem. Uspeo je da ih digne sve na noge. Doviđenja, prijatno. A sad, što kaže Mara, za tu strofu, za prvu pesmu, tu se slažem. Jeste, istina. Ali on je toliko dominantan da ja samo mogu da kažem, mili moj... Da ga poljubi, da mu čestite. Nekako moram da razmislim u ovim sledećim emisijama kako na početku da iznerviram Svetlanu, zato što ona posle sasvim jedna druga osoba... Kao ris bezda, krotka, fina. A ne majke mi, mislim, ja odavno Svetlano nisam ovako vidu u ovom elementu. Čuti, Sale, da ne dobiješ šaku tako. A što si ti postao krvoločan, jeli Popović? Ajde to. Ja nisam agresivna. Dobro. A kako je mlako to. Mir. Pokri se, sedu
dosta ljubi, tebe u obrac kodjele deset, ne daj Bože. Ajde, čuti, kako si prozi da... Put, brate, da izvoliš. Snežana. Dekice, prestanite oko mene da se svađate. Tako je, bakice. Ja volim omladinu. Ajde, ti voliš otpro. Omladinu. Omladinu. Mirza, bio si bolji nego ikad. Jeste. Oštećen si večeras, ali i nisi. Super si, isto tako pevaju u baražu i ne brini. Hvala puno. Mirza, sa ogromnom podrškom odlaziš u baraž. Kao što sam rekla, pet velikih glasova. Tako da samo napred. Pa, Miki, da ti čestitamo na ovome što si večeras učinio i jedva čekamo da vidimo izvor pesama u narednom krugu. Pa, Sanja, vidi, naredni krug mi je jako zanimljiv, odmah gledaocima da kažem, zato što odavno nije bio duel Đole protiv Milija. To mi je fenomena... Jao, ovo jedva čekam. Dobro, ništa, momcima se zahvaljujemo, a idemo sad uskoro i na taj duel u kome će biti Mili i Đorđe. Vidjet ćete o kome se radi. Hvala. Evo i ko su prijatelji naše emisije. Vitalizo Venogel rešava probleme sa proširenim venama, otečenim i umornim nogama. Biljne supstance vitalizuju kožu, smanjuju grčeve i pucanje kapilara. Pomozite svojim nogama, uz Venogel vaše noge bit će lepe, lake i negovane. I ove sezone kompanija Moravka je prijatelj emisije. Kafe, kafice i wafer napolitanke su pravi izbor za one koje traže više od svakog trenutka. Probajte. Net TV Plus za sve naše ljude u inostranstvu. Jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 TV kanala na svim uređajima uživo ili 7 dana unazad u okviru jedne pretplate gde god da se nalazite u svetu. I Vitalisa u sports krim koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sports krim sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol i poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. Poslednji takmičarski par za večeras sedmi. Da, devojke su u pitanju, evo i koje su se našle u ovoj trećoj emisiji po redu petog kruga. Marta Jovičić, Beograd, 24 godine, mentor Đorđe. I Andrijana Petruševska, Skoplje, Makedonija, takođe 24 godine, baš kao i Marta, ali mentor Mili. Očekujemo mnogo od ove dve devojke, nadam se da će sve biti idealno. Marta kreće prva, poseban Aleksandar Mladenović, prva pesma. Martina majka pored mene, dobrodošli. Bolje vas našli. Evo da vidimo šta je to Marta pripremila sa Đorđem i da li su uskladili sve potrebe da se prođe u šesti, a? Jeste li nervozni mnogo? Ne. Ne? Ne. E, onda možemo da se opustimo. Ja sam sad već... Sad sam već navikli. Ja sam se ovde u domaću, vidite. Ajde, čujemo. Malo sam popila, pa sam se topila na usnama tvojim ko pahulja na dlanu. Nisam te sanjala, pogledom tražila, al' žensko srce nikad ne kuca po planu. Nisi ti meni ljubav za jedan dan, Marta, iz Beograda se prebacujemo za Skoplje. Idemo malo do Makedonije. Andrijana Petruševska. Nismo smeli. Jovana Nikolić i Marija Šerifović, duetska pesma. To je ta
Andrijana kod Miligram u timu. Što kući ide kad kažeš i tako ona je ta. Pred svima slepa se napravila kona je ta. Što ti sve zaboravlja. Ona je ta. Dok ja ti košulje perem od greha, ona je ta. Da pusti suze kad ne stane smeha, ona je ta. I znam da sve bih pristala da te deli sa mnom, deli svake noći, svaki tren. A to nismo, nismo smeli, to je samo uspeh, yeah. Jer te deli sa mnom, deli tako me boli istina. Ona samo mene lomi na pola, a to me ubija. Dobro, hvala. Hvala, idemo dalje. Ponovo Marta Jovičić iz Beograda. Imamo jedan negativ koji može se pretvori u pozitiv. Mislim, u glasove pozitivne. Tina Dapčević, njena pesma. Đorđe David je verovatno savjetovao Martu da uzme ovaj negativ. Tipa. Pa, mi sad više molim malo ove priče. Ja sam kao ti, ti si kao ja, ma daj, priznaj mi to. I dok budeš živ, moj si negativ, moj bol, osmeh je tvoj. Ja sam kao ti, ti si kao ja, ma daj, priznaj mi to. I dok budeš živ, moj si negativ. Hvala, bio je to negativ Tijan Dapčić, Marta Jovičić. Za sada ima Marta jedan glas, Andrijana ima, ne, uopšte Marta ima dva glasa, a Andrijana trenutno ima tri glasa i slušamo je u pesmi Crno i belo. Crno i belo je sve, jedna visina i jedna laga, iako zajedno sme, ja sviram srednje, ti biraš štaga, crno i belo je sve. Dobro i lošo ništa ne gideli, daj se ga nasmevni se. Den on me vodi, vonog i beli, voši se ga gledaj me. Tam u tike najdeš se, hajde predaj se do kraj. Za novo rajanje, so mene utvori duša, priznaj mi. Što sve se gaja si ti, pola moje vol tebe, a pola tvoje svi vo mene. Ajde se ga gušni me, do ne budi knjime, crno je.
Bravo! A? To ona izgleda sebe častila za rođendan, a? Bravo, dođite, dođite. Bravo. Zvizduci, bravo. Komacije, bravo. Bravo. I šestice. Jedna šest, sigurno pet. Da za Andrijanu i tako je i ostalo. Dakle, Andrijana, bravo. Bravo. Idete dalje. Čestitamo. Bravo. Ja sam nekako nadam da dođe do izjednačenja, ali večeras u ovom paru toga nije bilo. Međutim, sa pet velikih da, Marta Jovičić odlazi u Baraž. Bravo, Andrijana. Marija, izvoli. Ti si odlučila ovaj dobro, ja bih rekla da samo glup čovek ne vidi da je kandidatkinja broj 2 bila bolja od kandidatkinje broj 1, ali si Marta bila bolja nego u prethodnom krugu. Hvala. Andrijana, odlično si bila, onako pevaš hrabro, pevaš srčano, omakne se koja greška, ali ja to ne zameram jer u tome vidim strast. Pa da. Hvala puno. Dobro, Boske. Maro, upalimo tu, molim te, ajde. Ajde, neko drugi. Ceco, ajde ti dok se on ne upali. Pa što se Andrejane tiče, fenomenalno, stvarno. I ta borba, i ta želja, i uživaš u muzici, u svakom taktu, svemu predana si skroz i to je za svako poštovanje i bravo od mene. Blagodaram, hvala puno. Prve kandidatkinje tiče, Marte, vidi dušo, meni kod tebe jedino fali da prosto još malo energije doneseš, da se opustiš, da zagrizeš. Videla si kako to ona radi, ona skače, vrišti, peva, smeje se, razumeš, greši, ljudski je, je li tako, i greši, ali ona se bori do poslednje sekunde druge pesme. E, to mi samo kod tebe fali. Dobro. Hvala puno. Violeta. U svakom slučaju. Vidi, suštinu su rekli i Ceca i Marija i to je nešto što mislim da će svako od nas da prokomentariše. Marta, bila si jako dobra večeras, iako sam čula da si prehlađena i bolesna, to ti se na sceni nije mnogo primetilo i videlo. Bravo za tebe, hvala, dobro puno. Si se izborila. Međutim, Andrijana je pobedila samo zato što je bila borbenija, ali i ima više iskustva koliko ja. Znam, tako da, dobro, devojke, bile ste jako pesme. Dobre ove večeras. Snežana? Da. Snežana? Andrijana je pevala, pored ovoga što su rekli, baš težak program i zaista si izdominirala. Svaka čast, čestitam ti, je stvarno zasluženo si dobila sve ove glasove. Što ne znači da si ti bila mnogo lošija, ali si bila večeras slabija od kandidatkinje broj 2. Važi, hvala. Dobro, Ana? Marta, lepo delo, baš hvala. Si ga ubola večeras, divno i divno si pevala. Moram da ti kažem da si ono iz kola, iz kruga u krug, sve bolja i bolja. I samo tako nastavi, usvoji ovo što ti je, mislim, Ceca rekla. Hoću, naravno. Molim te, to nedostaje još da budeš top. Andrijana, ja imam jedno pitanje za tebe. Šta znači, ajde sega gušni me? Zagrli me. Zagrli me. Hajde sad zagrli me. Dobro da naučim jednu novu makedonsku reč. Da. Divno si pevala, divna energija bila, sve je bilo vrhunski, zaista. Hvala. Dobro. Puno, evo, iz režije mi javljaju da je gospodin Bosanac uspeo da nađe dugme gde se pali njegov mikrofon. Konačno, tako da mislim da može kaže nešto. Izvoli. Ja bih pohvalio Martu. Bravo, bravo dušo moja. Fino, lijepo to.
ako si još bolesna, onda je još bolje nego što smije. A šta si meni rekao? Divno. A šta si meni rekao? Divno da pjeva. Otkud je tamo, Svetlana? Ne. On voli to tako. Što se tiče, bravo Marta, što se tiče Popovića, odnosno Petruševske, bravo, jedna lijepa. Napredovala si od prošlog i pretprošlog puta. Tako je. Sad si se opustila i pevaš kao na dobro plaćenoj tezgi. Što se čuje i to je pravi posao. Bravo. Благодарам, хвала. Добра вокализација, добар распон гласа, динамика, све нешто те е мотивисало изузетно. Рођендан је данас. Јес рођендан је. Сретан ти рођендан. Злато моје драго. Живела, живела и срећна нам била. Здрава. Све најлепше. Хвала куна истеви. Evo, stižu poklončići. Evo, Mara nosi jedan Mars za rođendan. Kolektivno. Tako, izvoli, sad možeš da odletiš na Mars. Vidi. Da, za Petruševsku da kažem jednu stvar. Ona je želela ove godine u takmičenju da peva narodnjake, ali ovde u ovoj muzici pop zaista je fantastična. Ona na tezgama peva sve živo. Ali u takmičenju treba da pevaš ono gde si najbolja. A to će tvoj mentor, naravno, da odluči. Imaćemo više vremena sljedeći put, tako da spremamo se. Tako je. Đole, izvoli. Ja ću samo da kažem, evo, nabacio sam vam. 38,5 ti je temperatura trenutno. Ona je otpevala da nije bilo tih nekih čarobnih pilula. Ja sam stvarno mislio da čak možda nećeš moći ni da izađeš. U svakom slučaju, hvala ti na borbi. Hvala i na vam. Želji. Mislim da si bila više nego korektna s obzirom na stanje u kome se trenutno nalaziš. Petruševska, to ništa meni se nije... Šalim se. Standardno dobro, ali tebi hvala na ovoj energiji. Evo, Petruševska idemo, je bila idemo najbolja do sada. Evo, to je stvarno. Tako mi je. Bravo. A nema. Hvala puno, hvala vam znači. To sam rekao i prošli znači put kad nije bilo 6 glasova zaslužila i 6 glasova jednostavno ona napreduje i mimo mentora i sve ove komentare što daju za njih, ona izađe i pokaže više od toga. I ja mislim da je to tačno čemu ovo takmičenje služi, ali moram da kažem, koja je tebi ovo druga sezona ovdje, je li tako? Da. Druga. Ja moram da kažem jednu stvar. Pre nastupa Adriana mi pokaže kao daj mi vode. Ja dođem i kad sam prišao sa vodom, ona mi kaže daj, molim te, ponesi telefon, ja sam zaboravila tekst od treme, ja ne znam kako, ne znam prvu rečenicu, cele one pesme, teške, prve, nije znala kako da uđe u pesmu. I ja po telefon i ovo sve, i ona uđe, istrči i celu pesmu sjuri od početka do kraja. Fantastičan borac. Bravo. I fantastičan potencijal. Dobro, to je kad mnogo razmišljamo i onda... Tako je, blokada. Tako je, gledaj, nemoj ništa da razmišljam. Desi se nekad. Evo, gledaj mene, ja ništa ne razmišljam i pogledaj koliko sam uspješan. Dominiram svima. I, evo, tako pobojiću. 100% si u pravu, veruj mi. Ljudski je to sve što se izdešavalo. Bravo, uživali smo. Zaista si borac i toliko ti pripada ova naša scena. Toliko uživaš i mi zajedno sa tobom u tvojim izvođenjima. Bravo, Marta, bilo si večera sjajna. Ubrzo će Baraž i naravno Pokida i ti. Podsjetit ću vas samo još jednom da je u večerašnjoj emisiji bilo 4 ženska i 3 muška para. Zato je večeras ovde više devojaka i zaista su se toliko lepo stilizovale. Kažem im da sijaju i boje su divne. Nažalost, jedna će večeras napustiti takmičenje. To se isto odnosi na ove naše sjajne momke. Mnogo sreće, dajte sve od sebe. Nama preostaje da navijamo i neka najbolji prođu. Ti go u glavi, tvoje laži poznate stvari.
za nas, kasno je. I tako malo po malo, sve je naše propalo. Ništa nam nije, srce ostariti ne sme. I osam želja ljubavi i pesme. Telo gori, krve mi vi, koji lude ostari. Ja sam kao ti, ti si kao ja, ma daj, priznaj mi to. I dok budeš živ, moj si negativ, moj bo, osmeh je tvoj. Ja sam kao ti, ti si kao. Ćao, bela, ćao, odlazim ti ja. Ja život volim tebe, život ubija. Ćao, amore, ćao, moja ljubavi. Od tebe su i anđeli odustali. Ma ćao, bela, ćao, odlazim ti ja. Ja život volim tebe, život ubija. Ćao, amore, ćao, moja ljubavi. Od tebe su i anđeli odustali. Po zemlji padam, po mesecu hodam, gore dole se me tebi vuče. Sa mnom neće znati dalje danas, danas, oh, ili je danas juče. Ma nije ljubav to, nije sve i da hoću, to nismo ti i ja. To je Beograd noću. I ja da je vidim i da je to istina, njoj bi više verovao nego svojim očima. I ja da je vidim i da je to istina, njoj bi više verovao nego svojim očima. Predzadnja emisija petog kruga. Nažalost, jedna devojka i jedan momak napustit će takmičenje, a Vojo, neki su i prošli direktno. Pa jesu. Da se podsjetimo. Jesu. Njih petoro je prošlo, te pozivam publiku da ih pozdravi. Petar Krekić iz Beograda, 20 godina, u timu Viki Miljković. Inel Nukić, 17 godina, Živinice, Bosni i Hercegovina, u timu Marije Šerifović. Irma Kasić, 24 godine, Tuzla, u timu Dragana Stojkovića, Bosanci. Miki Sekulovski, 36 godina, Veles, Makedonija, u timu Cece Rožnatović. I još jedna takmičarka iz Makedonije, Andrijana Petrušovska, 24 godine, Skoplje, u timu kod Miligrama. Sad ne znam, je li Petrušovska ili Petruševska? Pa pazi, meni je, o, Petrušovska. Dobro, Đole viče Petrušovska. Da. To je to, jao, ljudi, kad treba nekoga da eliminišemo, to mi je najgore, ali... Verujte mi, peti krug, gde je onaj 14. kada bude finale? Mislim, jao, da, da, da. Novka, gospođa Novka viče, ko živ, ko mrtav, tačno tako, verujte mi. Da je to tako, ali polako ćemo. Ajde prvo ova tri muškarca da rešimo. E, tu imam jednu veliku dilemu. Prvo da kažem, u sledeći krug ide kandidat pod rednim brojem 7. Dobro večer još jednom svima. Ja se zovem Dino Suljić, imam 26 godina, dolazim iz Zenice. Vidi, Dino, ja sam napravio jednu grešku iz prostog razloga. Ono kad je, kad si, treba sam odmah da stisnem dvojku, da prođeš i ni da, nisi ni trebao da pevaš u baražu, jer si zaista, sledeći put ćemo da vidimo. Da, da, ali potom, sad potom. Sad si bio zaslužio, malte ne ono direktno da ideš, ali dobro, to je tako. E sad,
Evo imamo kandidata broj 8, broj 9. Jedan narodnjak i jedan zabavljak, pop. Šta kaže publika ovde? Ovi kažu 8, ovi kažu 9. Ovde je stvarno teško. Verujte mi, stvarno teško je... Čekaj, Sale, a jel postoji neka šansa da se možda neko od njih vrati, ne? Ne, sad ne. Ostalo je još sledeće subote jedna emisija u kojoj su sve top pevači, tako da... A šta je? Da. Ja ne mogu ovde da rešim, nekako, nikako. Hoćeš da bacaš novčić, da? Da. A? Češ? Neka ostanu njih dvojica za sada tu. Hajmo na devojke prešli. Dalje ide kandidat, odnosno kandidatkinja. Kandidatkinja pod rednim brojem. Rednim brojem. Dva! Dobroveče svima još jednom. Snežana Kačar, 24 godine, Stara Pazova. Hvala. Nemoj više da plačeš, molim te, zato što zaista nema razloga. Neću, evo, obećam. Dođi vamo, Snežko. Snežo, vidi, tamo. Zaslužila se, ideš u šesti krug. Dalje ide kandidatkinja pod rednim brojem, jedan! Dobroveče svima, ja sam Elisa Zijadić, imam 18 godina i dolazim iz Makedonije. Uvek kaži, dolazim iz Makedonije, iz mesta Lažani. To moraš da kažeš, odatle je moj kum Jaša Rahmedovski, prema tome koga puno pozdravljam i volim ga ko pevača najviše, naravno. Dalje ide kandidat pod rednim brojem, pet! Valentina Cvetković iz Beča, 33 godine. Ajde, Valentina iz Beča, neko nije čuo odakle. Iz desetog Becirka. Voli da se beče, vidite. Dobro. Dalje ide kandidatkinja pod rednim brojem, tri! Hvala puno svima, ja sam Adela Smajlović, dolazim iz Srebrenika, imam 19 godina. Hvala puno. Kaže, mislila sam da će ispasti, ali vidi, da si tako pevala kao u baražu onaj prvi put, prošla bi direktno. Dobro. Šta imamo ovde? Imamo dve devojke i dva muškarca. Prvo ćemo devojke, ajde. Tamo kod muškaraca još nikako nisam. Dalje ide! Samo jedna od ove dve devojke, a to će biti kandidatkinja pod rednim brojem 6! Dobro večer svima, moje ime je Marta Jovičić, dolazim iz Beograda i imam 24 godine. I uplašila se. Uplašila se, da. Šta je ovde, 8 i 9. Dobro, nek dignu ruku, ko je za 8? Baš me interese. Da vidim. Dobro. Dobro, spustite ruke. Da vidim ko je za 9. A ne vredi. Pa ovo je 1-1. Ne može oba. Pa ne. Ne postoji. Ajde da objasnim i vama i gledalcima. Kad završimo sledeće subote emisiju, imaćemo tačno 48 kandidata. I to će biti 3 grupe po 16 kandidata. U svakoj grupi bit će 8 muškaraca i 8 devojaka. I sve je to tako proračunato. Muškarci na jednu stranu, devojke na drugu. Pa onda imamo 6, 7, 8, 9, 11, 13.
i u finalu naći će se 8 najboljih muškaraca i 8 najboljih devojaka. Prema tome, sve se deli sa 2, odnosno ovog puta sa 8. I nemoguće je da prođu 2 muškarca, jer jedan ne bi imao para onda u sledećem onom krugu. Prema tome, nisam doživeo, moram da vam kažem. Novka viče 8. Posle 5 minuta viče 9. Šta je ovo, ljudi moji? Pazite, ovo je ozbiljna stvar. Ja ovo sve pričam malo da opustim situaciju, ali moram da znate, momak koji ispadne, ispao je. Gotovo, završen. Ide. Ali verujte mi, evo, gledali ste sve emisije i znate da uvek to lako uradim bez ikakvog problema. Pustiću. Dalje ide kandidat pod rednim brojem. Rednim brojem 8. Daniel! Zašto sam pustio kandidata broj 8? Odmah ću vam obrazložiti. Zato što ga znam iz prethodnih godina, znam kako peva, znam da može da bude daleko, daleko bolji i da je izabrao apsolutno pogrešnu pesmu, ali pošto ga znam i znam kako peva, to je i odlučilo da ide dalje. Ti se... Hvala vam puno. Hvala svima. Moje ime je Daniel, dolazim iz Požarevca, imam 29 godina. I pazi sa tvojom mentorkom šta biraš dalje, koje pesme, ali to je to. Dobro, dobro, hvala. Evo, mučio se malo i Popović, posle toliko godina izbora kandidata, došao je u situaciju da ne zna da. Ono kubori da ono magaraz neće levo ni desno. Ne, ne, neverovatno teška situacija, ali opet ponavljam, tek nas one još teže očekuju, tako da moramo nekako da prebrodimo i da idemo dalje, tako je. Na samom kraju emisije, hvala frizerskom salonu Mister X u moje ime. E, ja zahvaljujem butiku Navigare, a tu su i naši ostali prijatelji, Venogel, koji rešava probleme sa proširenim venama, otečenim i umornim nogama, biljne substance, vitalizuju kožu i smanjuju grčeve i pucanje kapilara, pomozite svojim nogama uz Venogel, vaše noge će biti lepe, lake i negovane. I ove sezone kompanija Morovka je prijatelj emisije. Kafe, kafice i wafer napolitanke su pravi izbor za one koji traže više od svakog trenutka. Probajte. Net TV Plus. Za sve naše ljude u inostranstvu, jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 TV kanala na svim uređajima uživo ili 7 dana unazad u okviru jedne pretplate bilo gde u svetu. Prijatelj emisije je i Vitalisov sports krim koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga i šijasa i sportskih povreda. Sports krim sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol i poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. Yes. Ovo je bilo Sanja, ovo je bio Voja, ovo ste bili vi iz Zvezde Granda svake subote. Do sledećeg viđenja.